Pazi sad, ovo moram ti kažem, ovo mi je bilo isto fascinantno. Ja znam da je on, na primjer, dobar s tom. Ja sad dolazim i rekao, jebote, šta ako me je navuko, brate, ja dođem, a nije emisija. Pazi, dolazim, ja nisam bio u Beogradu dugo. Znam da je sposoban za to. Zvao sam ga pre toga, pitao sam ga, rekao mi je da ne može da ide, ali da će ići kad bude završio neke svoje obaveze, iće u bilo koju emisiju sam. Ja kažem, jebote. Šta ako ga je zvao, ako me navuko da dođem u jedan sad u Beograd, ja dolazim, to uopšte nije tu, brate. Znaš da sam morao, evo, da ne bude da te lažem, znaš da sam Marka Dimitrijevića pitao kako ti je sve izokolo, ne smije da ga pitan da mu dam Marku ideju, preneće dozit, stvarno će mi to uraditi, razumeš? Ja sam Marka pitao, rekao, kako je, gde je, da znam da li je to, razumeš? Ne verujem mu, brate, ništa. Ne možeš da, ja posle toga, mene niko ne može da iznervira. Veruj mi, ne može ništa da me iznenadi i ne može posle te sezone ništa da me iznervira. Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan Jao Mile podcast. Pre svega zahvalimo se Admiral Betu, Matijašević Vinogradima i Bit kompanije što su uz nas i daju nam podršku da sve ovo funkcioniše. Novi Bic Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Ovako, skromno. Molbica, zapratite YouTube kanal, to nam izuzetno znači. Veliki broj vas koji nas prati, koji gleda emisije, ne subscribe-uje se na naš kanal, što je onako malo poražavajući ovaj podatak, ali znamo da nemamo naviku, tako da evo sad sugerišemo zapratiti YouTube kanal da bi mi porasli. Mislim, ovako smo krupni, veliki, ali da bi još malo ovaj narastemo. Danas imam čast i zadovoljstvo da ovako, kako da napravimo jednu najavu, ali ajde ovako. Virtuo sa loptom i doktor, slobodno mogu da kažem, doktor za uvođenje ekipa u viši rang. Milijan Bocka je sa nama. Bocka, dobro došao u ovaj moj skromni show. Hvala ti što si me pozvao. Hvala na ovako lepoj i dobroj najavi i nadam se da ćemo se lepo družiti, da ćemo imati nekih lepih anegdotica da ti otkrijemo, da ti kažemo. Pa, ne sumnjam u to. Ne sumnjam, ovaj, nadam se da će tebi biti prijatno, ugodno, što bi se reklo u ovom našem razgovoru, a ostalo sve će doći ovaj. Na svoje. Na svoje. Ovako, reci mi prvo, pošto ja sve ovde kogod dolazi van Beograda, pitam kako se snalazi s ovim beogradskim gužvama, s obzirom da si ti iz Ravnice, koliko ti ovaj smeta ulazak u Beograd? Pa naravno, saobraćaj generalno u Beogradu je, znaš i sam, prebukiran i sve mesta za parking su malo teža za nalaženje, ali ono, kad kreneš na vreme, navikao sam da krenem na vreme, nemam ja ono tih problema, generalno sam uvek bio što se toga tiče ažuran i voleo sam da ono što kažem to ispoštuje maksimalno, tako da ono, kad kreneš na vreme, uspeš da se organizuješ, nađeš, tako da nisam imao problema. Bolje krenuti ranije pa malo sačekati nego... Tako je. Bar ono, što bi se reklo, to je naše ovaj, iz ove navika sportska. Generalno da. Zajebano je kad zakasniš, znaš, može bude po ušima od trenera. Finansijski. Najgore je kad te kazne finansijski. Ja sam u Igokeji jednom bio kažnjen finansijski 10% za zvonjenje telefona. Od toga to je već jedno 15 godina, nikad mi nije uključeno zvono, imam problem što niko ne može da me dobije. Tako da, mada to je bilo nekada, sad mlađe generacije su malo ono, što se toga tiče, neozbiljnije. Nekada si morao da dođeš sat vremena pre trening ili pola sata da se zagreješ, uđeš u ritam, da jednostavno odmah možeš da uđeš u 100% treninga. Danas toga sve je manje. Pa dobro, vidi, to su nove generacije. Većina ovde koja je bila, kaže da moramo da se ovaj priviknemo njima, da imamo razumevanja za njih. Verujem, malo je teže. I sa tvoje strane pa, to je isto tako, teško. Jednostavno... Njima se prilagođavaš, adaptiraš, a ti si naučen. Ja sam u košarci 25 godina, znači ovo mi je 25. profesionalna sezona, jer smatram profesionalno sve ono što si, za šta si plaćen. Znači to je moj posao, ja radim za to, dolazim kad treba, pripremam se kad treba. Jednostavno ako si plaćen za to što radiš, ti to maksimalno profesionalno radiš. I jednostavno ti ljudi koji su te platili, od tebe očekuju neku dozu ozbiljnosti. Sad to se sve, to je nekada bilo, to sve jednostavno nestaje. Zašto? To
ne znam. Mi generalno smo košarkaška nacija, to se zna. Mi generalno gde god se pojavimo znamo, ako dolaziš iz Srbije imaš neku drugu grešku, što ja kažem, što dolaziš iz Srbije pa su malo ljudi ono uplašeni kad dolaziš iz Srbije, ali postoji neke stvari koje su ono rizične kad dolaziš iz Srbije, ali kad, što se tiče košarke, mi smo u svim zemljama ono number one i samim tim nosiš neko teško breme da moraš da dokažeš ono za šta su te najavili. Dolaziš iz košarkaške zemlje gde jednostavno ljudi, ono prva i osnovna stvar ti je kad dete odrasta da ga odvedeš na utakmicu Partizana i Zvezde i da igra basket ispred zgrade. Mislim, to je ono, to smo mi. Po tome smo prepoznatljivi, a što da. Ti kažeš, ima i ovih drugih strana. Mislim, nekad, ono, na početku dok sam dolazio, tu su bile neke rizičnije stvari, su se dešavale u našoj zemlji, ljudi su se malko i bojali nas. Znači, ono, ratovi, bombardovanja, znaš, šta se dešava u toj Srbiji, ali... E, vidi, sad kad si to spomenuo, ovo mi je palo na pamet, pre 2 godine. Zove me, bivši moj saigrač iz Litvanije, igrali smo zajedno tamo u Letka Belisu i posle ne znam koliko se mi čujemo, gde si, šta si, sve super. Kaže, imam jedno pitanje za tebe, slobodno. Ide kolima iz Litvanije za Grčku, dobije ugovor dole, kao, je li bezbedno da prođem kao kolima kroz Srbiju? Da. Ja u šoku šta me pita čovjek, kako misliš, je li bezbedno? Pa kao, znaš, da se nešto ono fazonu, da mi se loše ne desi. Oko legendo, pa nismo zavisi kako je kod njih divljaci, to prezentovano. Ti znaš, imaš jednu marketinšku sliku ovde, kako mi to prezentujemo, e sad zavisi kako je u njihovoj zemlji prezentovano i kako je, da li je uveličeno ono što se dešava, neka banalna stvar koja se dešava u Srbiji, kako je prezentovana na njihovim televizijama, radiostanicama i sve to. Ti to ne znaš, ali jednostavno ljudi su ono uplašeni. Ne znamo ni mi zašto, jer ni mi ne pratimo verovatno njihova dešavanja i njihove televizijske prenose, ali su ljudi uplašeni. Ali da li mogu kao bezbedno prođem kroz Srbiju? Ako čoveče, bre, ono, neće ti niko... Pa isto tako, ja kad sam bio u Bugarskoj, Mile, znači prvo što sam pitao, da li smem da se... Ja imam neke predrasude, tipa što se tiče Bugarske, da li smem da se zaustavim na autoputu da mi neko ne ukrade kola? Znači ono, bilo je jedno vreme, ako se sećaš, presretači ti staneš, on te, ono, izbacite iz kola i ukrade ti auto. Mislim, Bugari su jednostavno poznati po tome da su voleli da otuđe tuđi auto, ono auto, tako da, znaš, ja imam i mi imamo isto te neke predrasude prema nekim drugim zemljama. To je moguće da su ljudi svašta čuli i onda zbog toga me je u šoku. Rekao, čekaj, bre, nismo baš toliki ono, idioti, ali eto vidiš, to je ta prezentacija kako oni tamo. Gle, ovo, možda te pohvalim za formu. Ovo, lepo, s obzirom na godine, ti si u boljoj formi nego većina ovih igrača, mislim, što su u KLS-u sad. Pa iskreno ti kažem, hvala ti, hvala na pohvalama. Imam te, generalno, to dobijam i od sudija, pošto igram sad tu prvu srpsku ligu i u Inđiji, dobijam iste takve pohvale. Jednostavno, to je navika. Neka starija generacija je bila takva. Ja nisam bio igrač koji je ono plenio talentom i ne znam ni ja šta. Ja sam jednostavno čovjek koji je radnik, koji je svojim radom došao do nekog nivoa. Nije to neki nivo vrhunski, pošto ti u ovoj emisiji imaš stvarno vrhunske košarkaše, vrhunske sportiste i sve. To su neka imena koja su ostvarila neke vrhunske rezultate u ovom sportu, koja su za mene naravno vredna svakog poštovanja. Ja sam neka druga sorta koja je radom, samouk, jednostavno nekom svojom željom da nešto sebi dokažem prevashodno i da se izdignem iz sredine iz koje dolazim. Moja sredina je mala sredina. Ja sam, da bi igrao bilo gde, morao sam mnogo da budem bolji, mnogo uporniji, mnogo srčaniji, borbeniji. I evo, negde u neku ruku je neko je to prepoznao, razumeš? I onda jednostavno morao sam, ovo je, ja mislim, ono, dobra podloga, što ja kažem, koju sam imao tokom detinjstva, tokom rada, tokom odrastanja, dobra podloga da bi i sad ovako izgledao. Reci mi sad ovako, pošto si ti u 41. je li tako? Tako je. Ligu koju igraš, kako se, pretpostavljam da nisu baš, ima tu ih mlađih
u ligi, kako se oni hoću pitam odnose prema tebi s obzirom na godine i to. Imali tu onog poštovanja kao što je bilo u vreme kad smo igrali pre onu Winston Juba ligu ili kako se zvalo, ili je to malo drugačije? Pa vidi ovako, moje neko viđenje vezano za košarku, u košarci nema pluskvamperfekta. Znači nema davno prošlo vreme. Dokazuješ se svaka sezona novo dokazivanje i tako te i deca gledaju. Ukoliko si ti spreman na to što radiš, ukoliko ga radiš pošteno, moraš da im staviš do znanja da si ti taj koji je spreman gde oni moraju da te poštuju. Niko neće da te poštuje ukoliko ti kao vreme te pregazilo. Nema toga. Nema, od stare slave se generalno po meni, na moje lično nahođenje, se ne živi. Znači moraš da živiš, da radiš tog trenutka da bi zaslužio svoje poštovanje. Onog trenutka kad zaslužiš svoje poštovanje, ja imam sa trenutno u Inđiji, imam decu, naravno to su sve deca 16, 17, 18 godina, na njima se i bazira sve to. Znači oni su tu, ulazi se u viši rang, to su neke ambicije ulaska u viši rang, oni to još nisu doživeli, oni igraju tu košarku da bi igrali, imaju neke svoje snove, želje i to, ali jednostavno nije isti princip kad se ti boriš za nešto, kad imaš neki cilj u ligi, kad imaš neki primarni cilj koji moraš da ostvariš i kada ti igraš, a to tako da bi igrao. Automatski sa tim vuče određenu dozu tereta, određene neke stvari koje ti moraš da ispoštuješ. I samim tim nije isti niti koncept rada, nije isto zalaganje, nije ništa. Ja sam tamo došao čisto da njima pomognem da vide kako je se nekada radilo i kakvo je moje gledište na sport. Jer njihovo nije onako kako bi trebalo da bude u mojoj glavi. Naravno, moja percepcija toga nije ista kao njihova. Kao što si rekao, nove generacije, jednostavno nova viđenja košarke, ali po meni mislim da to nije pravi put, jer imate vi i nove generacije koje razmišljaju kao mi i oni su automatski vrhunski. Pogledajte ovog malog Topića, ja ga pratim redovno. To je taj tip, on jednostavno zna šta radi u svakom trenutku, mlad je, pa i on je mlad. Tako je. Znači, koja je razlika? I ovaj i ona imaju 16 godina. Ne, razlika je u tome što je ovaj predan tome što radi, to maksimalno profesionalno radi, s druge strane ima stručni kadar koji ga osposobljava da ono što radi bude produktivno, tako da ja mislim da je to sve do stvar. Prvo, naravno, mi imamo najbolje stručnjake, to svi znamo i u Evropi i u svetu, to je neosporno, ali opet moraš da imaš taj dijamant koga moraš da obrusiš da on radi, a on je taj koji to prihvata i automatski je vrhunski, bez obzira na godine. Dobro, ja bih rekao da on ima malo i složit ćemo se i kući autoritet u vidu Čaleta, naš koji je tu. Otac. Sad, ne znam kako je kod tebe, ja se sjećam vamo kad smo bili u primjer FMP Železnik, pa ljudi koji su od mene bili stari po 10 godina, pa je tu nekad bila i neka vaspitna po ušima. Znaš, sad je to, ako ga i čušneš, to je ono već mobbing, kako bi oni to okarakterisali. Tužba, žalba, sve, znaš, mislim, ti to nije, nema više toga. To je nekad bilo, sad toga, ti si imao, bravo, imao si ono bukvalno ćušku da mudariš, ono, ne sme niko ništa da ti kaže. Sad generalno, poenta je to i problem je toga što ta ćuška, imao sam skoro neku polemiku oko toga sa trenerom, kao pa znaš, uđeš, on isto ta starija generacija. Kažem da, ali on odustaje, ja mu udarim ćušku, on se okrene i ode i više neće trenera. Nisu sva deca isto vaspitana i nisu sva isto usmerena. Kao što si rekao, taj Topić ima kući vrhunskog sportistu koji ga usmerava i kaže mu, alo, svaki dan mu priča, tako i tako funkcioniše. U mom svetu je to bilo tako. I on je tako vaspitan od malih nogu. Mislim, po meni, sve dolazi od kuće. I sve ti dolazi prevashodno od vaspitanja. Ponašanje na ulici, komunikacija sa starijim osobama, javljanje na ulici. Ja generalno radim sa mlađim selekcijama u Odžacima. I počeo sam da radim sa njima sad. Evo, znači, ove godine sam počeo. Prvi problem je osnovne kulture. Da deca nauče da kad uđu u halu, da taj čovek koji radi u hali, on je zbog nečega tu. Da moraš sa nekim poštovanjem da mu priđeš, da mu kažeš dobar dan, doviđenja. Znači da naučiš ih nekim osnovnim i elementarnim načinima ponašanja. To je neko moje viđenje. Sad, kako, svako ima neko svoje. Ja kažem, ovo je moje ono subjektivno mišljenje za decu koju ću ja pokušati da naučim nečem. Slažem se, od tog kućnog vaspitanja sve kreće, to je veoma, veoma bitna, kako god nazvali stepenik u njihovom odrastanju,
kako ih roditelji u ovoj kući budu usmeravali i vaspitavali, vamo će biti posle van kuće sve lakše. Da. Ti si sad na jednoj misiji u Indiji, kao što si rekao, uvođenje u viši rang. Ti, ako se te dobro razumeo, poslednjih koliko, 3 godine si... Četiri. Si uvodio ekipe u viši rang. U viši rang. Kako to izgleda ove godine? Pa, na skoru smo 10-0. Znači, prošlo je 10 kola, nemamo ni jedan poraz, igramo dobro. Imam ekipu koja je sastavljena od mladih ljudi koji su, pa recimo, korektni. Ima tu i ljudi koji su igrali B ligu, KLS. Ono, ljudi su jednostavno, moraš im svakim danom objašnjavati koja je poenta svega toga. Da jednostavno poenta svega toga ove sezone je uvođenje i ulazak u viši rang. Bio si sportista i to vrhunski, vrlo dobro znaš da i ja sam bio u mlađim selekcijama, što ja kažem, Indijanac, ono, koš. Nije poenta koš, poenta je da ti napraviš nešto za šta će pravi ljudi koji se razumeju u košarku gledati, a to je rezultat, svi gledaju rezultat. I u timu, imao sam privilegiju tu da igram u timu koji je, recimo, bio prvi u ABA ligi sa vrhunskim ljudima, vrhunskim sportistima, košarkašima, gde ti je jako bitno da i onaj 12. čovek koji je u timu zna zašto je tu. On je doveden tu iz nekog razloga. Da li je to zbog atmosfere, da li je to zbog njegovih ljudskih kvaliteta, igračkih kvaliteta, svi imaju svoju ulogu. Nebitno je da li su u igri ili nisu u igri. Rezultat pravi tim, ne pravi ga pojedinac i nikad ga nije napravio pojedinac. Slažem se. Bitno, veoma bitna ta uloga, da znaš gde ti je mesto. Kako to je lepo Čeda ovaj, Vitkovac opisao, kod Duleta se tačno znalo ko je zašto doveden i šta mu je zadatak i samo treba to da radiš zašto si doveden i ne treba mnogo da pametuješ. Tako je. I rezultati su, kao i znaš sami, ovaj, bili uvek svake godine ovaj, isti, tako da je ovaj, veoma je bitno da ukapiraju koliko god oni bili u klinci, imali godine ili ne, da razumeju pojentu zašto su tu i šta se traži od njih, šta se očekuje. Tako je. Možete navedi mi te ekipe u ovih prethodnih 3 godine, koje su to bile što su... Pa, prve godine sam, kada sam se vratio, ono kad sam rešio da neću više igrati profesionalno, neću da putujem, neću da se idem, da idem negde u inostranstvo, Apatin je ušao iz druge srpske u prvu srpsku, onda ide jedna, ono, ekipa koja je izuzetno zanimljiva, verovatno i tvojim gledalcima, slušalcima i to je Joker, kada je Nikola Jokić oformio ekipu i želeo da... to je Apatin, a posle Joker, posle to je ista ekipa. Ne. To su druge ekipa, znači to je, znači ide, imaš Apatin, imaš Joker, imaš Proleter od Dekija Davidovca, to je njegov rođeni brat drži, on je uzeo da, ono, bukvalno Proleter da uradi Zrenin, da uradi sve, znači od mlađih selekcija da krene, da oformi prvi tim, evo sad igraju B ligu, znači ušli su u B ligu, igraju. Rade, Deki, rođeni brat od Dejana Davidovca, da. Ja sam sa Dekijem igrao u Vršcu, Oliver Popović mi bio trener, i Apić i od Savovića, rođeni brat, znači ono, s njima sam igrao i tu smo ostali u dobrim, ono, prijateljskim odnosima, ajde da dođeš da pomogneš ovo, ono, eto, ušli i evo ove godine Indija. Wow. Mada, ono, znaš i sam da jednostavno Joker je tu, ono, number one, zato što su ulaganja velika i jednostavno tamo je neka druga priča, veruj mi, znači što se tiče Jokera i ulaganje i njihovog ophođenja prema igraču, oni to ovde trenutno nema. Znači to ti garantujem, to je Barcelona, ja kažem onim klincima, sam tada rekao, ovo, nemojte se navikavate na ovu košarku. Ovo imate u Jokeru. Možda ako neko od vas, mada čisto sumnjam da će neko od vas doći do Reala, Barcelone, Fenerbahča i ostalih ono ekipa, ovo imate ovde i to KLS i to. Mislim, to ti je oprema, ono, dolaziš... Kako se to sigurno nećeš naći? Znači, to sigurno, pazi, ja ulazim, ja koji sam igrao i svašta nešto video, što ono, ulazim u sobu kao, evo, izvoli, biraj. Šta biram? Ono, kutije, patike. Uzimaš patike za igranje, patike za trening, imaš papuče, sportska oprema. Znači, vrednost opreme 5000 eura, ono, bukvalno 5000 eura ti daje čovek da kaže tvoje je samo da igraš. Hoću da uđem u viši rang, ono, sve predstavljeno u znaku Nikole, što je po meni jedna vrhunska stvar, jer neko je odlučio da jedan region napravi boljim. A to je on. Hoću da napravim od Sombora i od celog regiona, hoću da napravim neku priču.
to radi njegov brat, on čovjek, Nikola to prati, stvarno prati, znači ne mogu da grešim, ruku na srce, on to prati, gleda, voli, kad ima verovatno vremena, to i konji, to mu je ono, imam Joker, svoj klub, gledam, ovdje znam da sam najbolji, tata sam, ne, niko me ne zanima, znaš, ono, ove ću i ovako da rešim, znaš, ali ajde malo da nešto mimo toga odradim, to je taj klubić koji volim, voli svoj grad i voli konji, to je to. Ispravi me samo, u Jokeru je bio ulazak iz prve u KS. Ja sam iz druge srpske u prvu srpsku, iz prve srpske UBE. Opa, dva ranga sam ja išao s njima, da. Bravo. I odmah od druge srpske uslovi su bili isti ili je to ne. Bilo bolje? U stvari da. Generalno su bili uslovi okej. Okay. Od prve srpske kreću ono, realno. Dobar dan, izvolite, ulaziš u magazin, biraš šta, ovo je tvoje. Znači, Mile, ti znaš, mislim, igrao si po vrhunskim klubovima, ali kretao si ono vreme kad nije bilo toliko novca. Znači, ovo, ja sam im tad rekao i oni, ono, dolaze deca, ono, tipa, na probu i to i sad oni to, i oni misle, to je sad normalno, ja kažem, ljudi, ovo nije normalno, bre. Ovo su, bre, astronomski uslovi za košarku, pogotovo za ovo naše podnevlje i taj rang, znači, pri tome, ono, nema kašnjenja, nema ni, znači, ono, nema, ono, sve u dan, sve što ti treba, to je tu, obratiš se, postoji čovek koji će ti to rešiti, medicinski deo, ono, proteini, aminokiseline, oporavci, znaš, ono, gledaš, u jednom u Sombor stižu one pantalone, tad sam ja, mislim, ja sam, ono, iz male sredine, nisam voleo taj tip oporavka, zato što, znaš, ono, što ja kažem, seljak, znaš, šta je, pantalone, one, za naduvanje, što ti regenerišu, ja kažem, ja da sam imao ovo, ja bi igrao do 70. Vrat. Znaš, ono da sam imao za oporavak, ja generalno moj oporavak je ono, ne znam šta, ono, dođem i pojedem nešto i to ti je to. Nemaš, imao si i u KT. Dobro, nije ni bilo, jer ruku na srce, nije ni bilo tad toga. I da, to je, iako je bilo, to je koštalo Boga Oca. To je sad nisi sve, mogu da priuštiš, tako da. Tako je, da, sad je to ovaj, verovatno, dostupnije malo, da. Dostupnije svima, ali i opet, ko želi. Prva srpska liga, ti imaš, bre, centar za oporavak, imaš ono povrede, regenerišu te tipa, imaš čoveka, ono fizioterapeuta koji je doktor u tom centru koji dolazi, on te reši, za 7-8 dana ti reši povredu. To u prvoj srpskoj ligi složit ćeš se, evo sad prođi, to nemaš nigde. I negde sam naleteo, mislim da je Bane, Ćale njihov, da je pričao, ako se ja dobro sećam, da bi želeli oni da naprave nešto ko što je Hemofarm. Uradio to kad smo mi bili tamo u tom periodu, kad je i Nemanja bio sa nama, da je da po tom nekom modelu oni bi voljeli da naprave u to u Somboru. Pa ja sam, te godine smo ja i Nikola Jovanović, ne znam koliko ti je poznat. Kako da ne znam, John, ja. Da. To je iz Odžaka. Da, ja i on smo igrali tamo i on u dogovoru sa Banetom Jokićem, ja nešto izlazim i neka žena, ajde da otvoriš za decu u Odžacima da trenaš, mi bi baš voljeli ovo. Ja, ono, znam, malo mi je teško da to sad, ono, sve radim. I Bane, ulazim, vozio me na neku utakmicu i Bane kao, pa ajde, ja ću ti pomoći ovo. I stvarno čovjek bez, ono, trunke, neke, sad ja ne znam kako da ti to objasnim, ajde, hoću. I čovjek je došao, ispoštovo, došao u opštinu Odžaci, daću to, da se krene. Ja i Johnny smo to pokrenuli, ovo ono, mada je to bilo kratkog daha. Sad to opet ide u ekspanziju i opet hoće, on se čovjek valjda malo sklonio od toga, ali sam čuo sad, možda pre jednom, dve tinelje, da opet hoće nešto tog tipa da uradi. Hoće da napravi školu za decu, da se on bavi s tim, ovo ono, verovatno neće čovjek da se bavi prvim timom, to mu je prenaporno, ali ovo verovatno ono, u slobodno vreme hoće čovjek da se posveti tome i posvetio se, on je stvarno bio posvećen tome. Ja sam pričao s čovjekom ono svakodnevno i bio je posvećen tome. Znači, ja mislim da on to može da uradi. Generalno. Pa mislim, generalno, ako gledamo ovako sad, taj deo Srbije, nema tu nešto. Nema nikoga. Mislim da bi bilo dobro, oni su krenuli s tim, nadam se da će imati strpljenja da to isprate. Pa ja se iskreno. Da. Strahinja je glavni odgovorni, je li tako? Ako sam razumio, on to gleda, nadgleda, trenizi se svi snimaju, prati iz Denvera sve. Znači, meni dalje nejasno, da, on bukvalno snima svaki korak. Znači, on zna svaki korak koji se dešava, ali putem društvenih mreža, lajva, svega toga. On generalno fizički nije tu. I fizički kad bude došao, sad zašto nije tu, ne znam, on ima nekih određenih problema, verovatno zašto ne može da dođe,
nećemo da se mešamo u to, ne znam zašto, ali fizički mislim da će to mnogo bolje da funkcioniše kada on bude došao tu. Kada on može malo da se pozabavi s tim, jer ja Strahinju znam 20 godina. Ja sa Strahinjom sam igrao u Spartaku, kad je Strahinja ono bio... Talentovan. Izuzetno talentovan, ulazim na teren, Strahinja pije aminokiseline, haos. Ne znam, Mile, da li si nekad u životu vidio, mi smo drugari i tomu, da li si nekad vidio da neko marker sa dva lica, marker za trening, onaj debeli, pocepa ovako i pocepa ga iz dva dela, ostanu mu u ruci, dva dela mu ostanu. Strahinja na treningu se nešto iznervira, promaši jedan zice, drugi, iscepa marker i ovako ga baci na dva dela čovjek dole. Znači, ono, životinja, čovjek životinja. Znači, on je sad, mislim, stekli su popularnost, oni Nemanja, kao Jokić Brothers i prikazuju ih u nekom drugom svetlu. Mi znamo malo dok su bili klinci, kad su, tako je, drugačija to priča bila, ali on uvek bio jak bre, on je bio zver. Sveća se neko podbacivanje, gde smo mi igrali, nešto sam igrao protiv njega. Podbacivanje za loptu, paf, lakat u glavu. Je izašao napolje. Brate, mili, pa nismo ni počeli. Ono, teretana tad, ono, svi ono kao dižu neke normalne, tiže ono čovjek 180, 190 kila na bench. Ne, ložili su. Oni su uvek ložili na te tegove. Neverovatno. I Nemanja i ono. Oni i dalje ne mogu da me skontaju da Nemanja je bio ekstremno talentovan. Ti znaš kakav je Nemanja bio igrač. Ne mogu da skontaju da i Nemanja i Strahinja su imali jednu određenu dozu talenta, ali Nemanja je bio mnogo talentovaniji. No, da. Samo što ja mislim da Nemanja jednostavno ne trpi autoritet i to je generalno u sportu jako veliki problem. Znači, on je više meni za individualni sport, tipa, naravno, MMA, kao što se i bavi to, nego za timski sport gde ne može on da podnese da njemu trener nešto kaže, ali ti meni da narediš. Mislim, ja ono, taj Spartak, ono, ne možeš da veruješ koliko dece. Pazi, to je bilo pre 20 godina. Jagodić Kuriđa, Bunić, Vlada Popović, onaj šuter iz Zvezde, ovaj Ljubotina što je sad u Spartaku direktor, on je igrao sa mnom, Đapa, Strahinja, znači to je igra... Šele Vučurović. Šele, pokojni Lisica. Lisica je sa mnom bio u Novom Sadu. Znači, to su... Đokić je bio tada, ono već je odlazio iz Spartaka. To je ozbiljna ekipa bila. To su... Ne mogu da im objasnim šta je tad, ta što ti kažeš Winston, Ljuba Liga i KLS-u, šta je to bilo tad. Znači, nema stranaca. Dva stranca u čitove. Nikad jače. Pre neki dan sam izbacio Zdravlje, Superliga, Zvezda, Hemofarm, Atlas. Holand je bio jedini stranac koji je bio, ako se sećaš, Holanda. Sećam se, da. Znači, Peković, Vuksanović, Koska, prijatelj moj. Znači, to su ozbiljne lige sa ozbiljnim igračima bile. Nije bilo stranaca. Znači, ti si toliki fond naših domaćih igrača imao da nisi imao potrebu da dovodiš stranca. Sad, ja ne znam u to vreme da li se možda sećaš. Mislim da je bilo i zabranjeno da ti ideš iz lige do neke određene godine. 23. 4. Nisi smeo da odeš, ili tako nešto je bilo? To je bilo pre nešto... Pre, ne znam kad je pušteno to, bilo je ograničeno, ali imao si one ugovore si morao potpišati da, do 24. Da, nešto, a kad ćeš da ideš, to je posle, morao si da platiš da bi otišao, da. Ali ugovori su bili do 24. Oni prvi profesionalni, ali ugovori na 40 godina. Da, nikad kraja. Ono, zarobete tu, da, tako da je to, sad je to malo sve drugačije, funkcioniš tako kako funkcioniš. Reci mi, jesi imao prilike, kako se zove, Nikolu, dolazio na treninge, na utakmice, pre sezone, post sezone, kako je? Pa dođe pre sezone, prema što će da ode, bio je par puta. I onda mi kažu, Nikola, znaš, kao truntav, kako kažu, ono, nema koordinaciju. Dolazimo neki trening, on čovjek trenera, ja, mi imamo, Joker ima trening. 40 sprinteva. Znaš šta je, Mile? 40 sprinteva, punih sprinteva u cugu, čovek uradi 40 dužina terena. Onoliki čovek, bez zamora. On trenira čovek. Onda dođe kao nešto s nama, kao ja ću da igram, budem ispod koša, znaš, vidite, mi radimo neku tehniku i sad ti ideš kao ispod koša da položiš. Ne možeš ga prebaciš, čoveč. Ne možeš da ga prebaciš, a on se ne pomera. Znači, on napravi jedan korak i zalepite, drugi korak i zalepite. Samo da vidiš kolika je razlika u kvalitetu tom što on, kako on čita igru i kako on tebe čita na osnovu dva koraka. Zna gde ćeš, kako ćeš da je baciš polu. Znači, mislim,
ozbiljna, ozbiljna stvar. Sad ne znam koliko ti, mislim, Odžaci su mali, ali generalno ima dosta tih nekih ljudi koji su u košarci. Žare Vučurović, znaš ko je? Žare Vučurović je iz Odžaka. I ja sam par puta sedao, oni njega treniraju u Odžacima i ja ga pitam, reko, Žare, hoće li biti još jedan ovakav? Kaže on, narednih 100 godina. Kaže, narednih 100 godina ovakav, teško. Mislim da ovakav se neće roditi, narednih 100 godina. Stvarno, ono je nestvarno šta on radi. Znači, ja NBA generalno ne pratim zato što više volim našu evropsku košarku, jer je više košarka, taktike, nekih stvari gde se treneri nadmudruju, to. Ono je više fizika. Ali da, da. Sam počeo, znači, bukvalno Jokić mi je uneo ono, moraš da razmišljaš, brate, evo ja te sad na glavu, ja ti pokažem kako se igra na glavu, a ti probaj da me pobediš na fiziku. Ne mogu da ga pobedim, zato što je glava mnogo, informacija ide iz mozga u te delove tela, u skoku, ovo, ali ja te glavom dobijem. Da, to da. Je to. A ovo me zanima sad, to njegovo pojavljivanje tu, ti klinci, pretpostavljam da je bilo i klinaca u toj ekipi. Kako su oni gledali na njega? Da li je ono malo... Nestvarno. Znači, što bi se rekli, se uzbude malo kad se pojavi ovaj na treningu. Brand. Jednostavno čovjek je napravio brand od sebe i jednostavno, znaš, ono, i on, već je valjda i njemu dosta toga. On čovjek dođe tu dva meseca, svi smo se bavili košarkom, ti dođeš, igraš, još i ono vreme bilo, oni koji su bili vrhunski, ja se sećam, liga ti traje ovde do juna, pa ti kao, taman hoćeš da odmoriš, ono, imaju reprezentativne obaveze. On čovjek nema vremena da odmori, čovječe. I onda je njemu to verovatno i naporno slikanje, ali to ti je, znači, ne može, pa oni su u to vreme počinjali, ja kad sam došao Joker prve godine, oni su počinjali. Sad oni imaju ono tipa klinaca, ne možeš da veruješ koliko. Pa ja u Odžacima, banalan primer, samo ta Joker staviš. Ja sam imao 60-70 klinaca u malom mestu, kod 7000 stanovnika, ti imaš 70 klinaca, samo zašto je to Joker, čovječe. Znaš, ono, jednostavno, on je, sad, to je još ono bilo u ekspanziji, to je bilo pre, recimo, 4-5 godina. Zamisli samo šta je sada. Znači, sada kada je on dokazan da je on najbolji na svetu i on je najbolji na svetu, tu nema greške. To je verovatno sad u mnogo, mnogo većoj meri nego što je bilo pre 4-5 godina kad sam ja kretao. Jeste on bio najbolji, ali sad je definitivno sve osvojeno, ja sam na papiru, na terenu i u svim segmentima najbolji. Tako je, što bi se reklo, zapisano je, zabetonirano, da, to je to. To, je to. Sad je ovaj. Koliko pratiš Euroligu, ABA ligu? Pa Euroligu i ABA ligu, sad ono Euroligu pratim i Euroligu volim isključivo zbog naših trenera generalno, zato što, rekao sam ti, volim te neka taktička nadmudrivanja što se toga tiče, jer mislim da naši treneri su košarku prebacili u nauku. Ali bukvalno, to je naučni metod kako oni to rade. Imao sam priliku da radim sa par ono trenera koji generalno vode računa u svakom detalju. Igrao si i dolazili su mi iz FMP-a ljudi u Igokeo, ono 200 igrača sam promenio iz FMP-a, iz Zvezde, iz Partizana, dođu u Igokeo, to je bilo ono, finansijski je bilo dobro, dolazili su na probe i to sve. Imao sam dobre trenere tamo, znaš, Darko Russo mi jedno vreme bio trener, znači to su detalji. Mislim da je Darko Russo, nemoj me sadržati za reč, on je Duleta Vujoševića škola, znači bukvalno ono, detalj. Znači detalj, zašto nisi ovde nego ovde? E ja, generalno, to se ceni i poštuje kod naših trenera, jer se vode računi o detaljima. A to se, verujem, igrao sam, ja sam igrao te niže lige, nisam igrao te vrhunske lige, pa znam kako to funkcioniše. Tu se nigde ne vodi računa o tome. Tu se igra košarka, igrala se radi zabave, ti si tu plaćen i to je to. Kod nas, kad ti dođe srpski trener, pa to je, znači ono, moraš da učiš ti, moraš od ponedeljka da kreneš sa radom, da učiš da bi petak došao spreman na utakmicu. To se tako radi, znači tako se rade scoutinzi, pripreme za utakmicu, to je nauka. A u drugim, ono, drugi trener je to, ajde da igramo malo košarku, da se zabavimo, bit ćete plaćeni, to je to, nama je to ono, bukvalno zabava. Kod nas je to posao i samo posao. Kako gledaš na večite prošle godine i ovaj početak ove? Pa iskreno... Mislim što se Eurolige tiče. Pa iskreno što se tiče Eurolige, ja Željko Obradovića generalno obožavam. To je moje ono
viđenje. Imao sam problem sa mojim kumom Dozetom koji u Zvezdi, imali smo neku anegdotu, ja kažem, mislim, ono, imamo grupu tu i dalje na pazi, to je izuzetno, 10 godina je prošlo do osvajanja te ABA lige, mi i dalje imamo grupu ljudi koji su osvojili ABA ligu. I dalje smo u kontaktu, i dalje smo, znači, pazi, to je kao porodice da smo, dalje su svi u grupi i svi svima čestitaju, šalju anegdote, zezanja i to sve. I ja njemu kažem, rekao, ajde kume, dovedi me malo, budem pomoćni trener, pošto je Branka Jorović je doveo da bude pomoćni, rekao, dovedi i mene. Ono, bukvalno, da sada ne psujem, kao nek te dovede Željko Bradović, pošto navijaš kao za Partizan, naš, ono, sprdnja. Ja generalno volim, ono, Željka i njegov, i koga ne voli, moraš ga poštoš. Mora poštoš to što radi, razumeš, možda ga voliš, ne voliš, moraš da poštoš to što radi, kao i većinu naših trenera i stručnjaka. Možeš da budeš, ja nisam navijač, ja sam simpatizer, što kažu, Partizana, ali ja volim i uspeh Zvezde i gledam to sa neke sportske strane. Generalno mislim da jedini problem Partizana je fond igrača na poziciji playmakera, što se i vidi. Otišao je Exum, taj koji je radio sve poslove vezane za organizaciju, skokove, znači one što kažu, što treneri vole, kažu prljave poslove, radiš prljave poslove, a ekipa se izdiže. To je ono što njima sad trenutno fali, dok Zvezda, ono, igra toplo-hladno, jebih. Znači, ja kažem, ja i Zvezdu pratim zbog kuma da bi mogao malo da ga, naravno, sprdam na neke stvari. Kad izgubim, bodem, da, reki dan, isto igraju protiv Bajerna i zove me neki drugar, simpatizar Zvezda, novijaš Zvezda, obožava. I u Minhenu, evo ti ga kuma, evo ti ga, kažem, javi mu se. I on kao zove, čujem ja, doze, on, čujem od njega dole, ovog bre ima svuda, kao ovog bocka bre ima ga svuda, ali to su ljudi koji vole, prate Zvezdu, vole taj sport, ja, to su moji prijatelji, ja nemam problem s tim, znaš, ja sam simpatizer i ja s njima i pričam otvoreno i o problemima, o nekim stvarima, oni zove, ja i zove kuma, pitaj ga kad će neko doći, kada, jedino to je sport i kad tako gledaš na stvari, mislim da bi svima nama bilo mnogo lakše kad bi gledali sa sportske strane, ne sa navijačke, da nekoga... Uf, to je teško. To je teško, da. To je teško u ovim našim uslovima i našoj sredini. Zato što smo vaspitani tako. Da. Ti od malena učiš dete, da li će biti Partizan, da li će biti Zvezdaš. Tako je, takvo nam je vaspitanje, mi smo takva nacija. Delimo se uvek. Uvek se delimo. Ja ću verovatno moje dete, ako Bog da, ono... Morat ćeš da navijaš za Partizan, tata ti je simpatizer, ali ti budi, ako hoćeš i navijač, ali ja sam simpatizer. Na vreme da krene. Da. ABA liga? Pa... Koliko pratiš, koliko stižeš zapravo? Ti bre, imaš tih obaveza, sad vidim kroz priču i vodiš te klince u Odžacima i Inđija, vamo, mislim, ima tu... Ma da, i malo su me stipendirali, imam tu neku varijantu za tog trenera, sad moraš da bi vodio decu, moraš da imaš tu završen kurs, školu... A više trenersko? Kao više trenerska, sad ja ne znam, to je Sava Rajković drži u Novom Sadu, moraš da imaš taj generalno državni projekat da moraš da imaš da bi mogao da vodiš decu. I sad sam i to me stipendirali, to radim, ali generalno pratim, veruj mi da pratim, ono koliko god mogu da pogledam nešto, pratim. Pratim i ono, generalno gledao sam sad Borac tipa Partizan, vidim da jednostavno Borac se digo, Borac Čačak igra dobro, imaju strance, samo što ima po meni, imam mnogo stranaca u ekipi. Malo pre smo ja i ti razgovarali. U moje vreme kad sam kretao, uopšte nije bilo stranaca u našoj ligi. Ali jednostavno, zarad kvaliteta, moraš da dovedeš. Ako nemaš naš fond, to tako ide u sportu. Da bi moraš da pratiš trendove. Da, trendove. To su ovi svetski tako, trendovi, da, mora dovedeš. Jednostavno, tako živimo i tako moraju svi da funkcionišu. Koliko god mi želeli da nazadujemo i da ono kao, nekad je u naše. Nema to više. Znači, nema toga. Danas, pa živiš za dalje. Vremena se menjaju. Ili ćeš ići u skladu sa vremenom, ili će te pojesti vreme. To nema tako, to generalno je tako. Je, tvoje igokeja ove godine, dobro gore, mogu Boga ti mi, reći. Boga mi dobro, juče sam gledao, malo su juče, pratim ih, ja, to je bukvalno moja druga kuća, ja igokeju volim ljude u igokeji, tamo sam bukvalno više tamo imam prijatelje i više sam tamo skoncentrisan kao domaći nego kući. Bukvalno, proveo sam dobro, tamo. Dobro, proveo si lep broj godina tamo. Da, 6 godina sam bio tamo i veruj mi da sam ono sa ljudima, generalno sa običnim građanima u tako lepom iskustvu ostao sa njima da je to strašno. Gledao sam ih
njih juče, malo su protiv Mursi igrali loše, stvarno, znači bio, ne znam, svakidašnja utakmica, ne znam, nisi verovatno pratio, ja sam pratio, ono, 20 i nešto izgubljenih lopti su imali, znači, kao da nikada nisu igrali košarku, ali do, pre toga sam gledao par utakmica, igrali su dobro, znači, igraju dobro, imaju dobrog trenera, to je prvo i osnovno, imaju ozbiljnog trenera, znači, igraju dobro, dobro su ono napravljeni, imaju dobru spoj iskustvo, mladost, ja sam ono, iznenađen, mislim, nisam ni iznenađen, iskreno ti kažem. S obzirom dobro, kako godinama su oni tu, kako se zove, ali ovo su stvarno posložili kockice, što bi se rekao. Baš dobra ekipa. Ove sezone i lepo guraju. Ja. Da, baš dobra ekipa. I opet dobiješ i kako zove, i budućnost 20, dobiješ Partizana u gostima, CDV-tu isto olupaš. Nesrećno izgubiš protiv FNP-a, Subotić ti da koš za pobedu. Da. To je nesrećno. Ne, kako sam je to, kome sam to rekao, otvoriš kontru protivniku sa bacanja. Nestvarno. Promašiš bacanje i otvoriš mu kontru 1-0. Ja ne znam kako je, znači, igrao si košku, kako je to moguće da neko to ne brani? Mislim, ono, ali opet, znaš, ono, verovatno su oni u glavi orijentisani, taj što je šutirao, taj će ga dati. Daće ga 100%, nema šta da. Ali, pa vidi, košarka. Bilo koje, mislim da je zakačio posle tog bacanja da ne bi Bojan stigao. Tako je trebalo da se desi u tom momentu. Ma, dobro, da. To je tako trebalo. Mi to je i Bojan odigrao fantastičnu utakmicu, pogotovo četvrtinu, to je... Znači, ono što je on pogađao i ono što je radio, svaka mu čast. Šta vidiš kao završnicu ABA lige? Kako bi to moglo da izgleda? Pa... Iskreno ti kažem, uvek su tu pretendenti isti. Imate Zvezdu, Partizan, Budućnost. Vidite da na primjer, Studentski centar iznenadio Partizana u kupu. Znači, Studentski centar, ali sad je otišao im je trener. Znači, trener mislim da im je bio ono jedan bitan faktor. I Mega. Mega je po meni, ove godine će Mega da napravi. Mislim da Mega ima dobrog trenera. Misliš da Mega može u 4, a? Pa, ne znam da li može, ali... Ozbiljno igra. Vidiš i sam da je ona iznenadila neke ekipe koje ozbiljan skup mladih talentovanih igrača. Da. Ozbiljan skup sa vrhunskim trenerom. Znači, koji ih zna, koji ih tačno rotira onako kako treba da ih rotira. Ja njih isključivo gledam i volim te mlađe narašta i volim igrače, generalno koje Mega dovodi. Naravno, kao i svaki poznavalac sporta u Srbiji, znate da je Topić vanserijski, tu nema greške, to se vidi. Mislim da je dečko ono, mislim da je dečko pobednik. Iskreno vam kažem, mislim da dečko je taj koji može da iznese lidera. Breme lidera je jako teško, pogotovo u tim godinama, ali dečko jednostavno je vanserijski, to se vidi. To se slažem s tobom. Znaš šta je zanimljivo sad kad baš spominjemo ovaj Nikolu i to? Kroz ove lige u ovih prethodnih 4-5 godina koje igraš, jesi vidio ti nekog talenta tu da kažeš, evo, ovaj stvarno mali je vrhunski, treba da nastavi da radi? Iskreno, kroz te niže lige mislim da ne možete... Zar nema tu nekog onog slanja na dvojnu kaljenje? Ali to postoji danas? Ne postoji više. Toga više nema. To su ljudi, igrači su bazirani ka tome da jednostavno postoje ti domaći igrači koji se razvijaju, koji su u tim sredinama gde su svi relativno kasno počeli da rade s tim. Znači, tu dolaze ljudi, koliko sam ja onako mogao nekako da shvatim, stari igrači koji završavaju svoje karijere, upuštaju se u te vode trenerske u svojim sredinama i počinju da oživljavaju sport i košarku od nule. I to je mukotrpan proces zato što ti dolaziš do stadijuma gde dolaziš na gotovo, tu su već ljudi koji su namešteni, koji možda nisu bili u tom sportu vrhunskom, nisu se bavili vrhunski tim sportom i dolazite do toga da ti sada njemu hoćeš da nametneš nešto. On automatski se brani time, ne, ti si došao da probaš da pomogneš da nekome, da ga usmeriš ka nečemu, da pokušaš da mu pomogneš u razvijanju te dece u sportu. A oni to doživljavaju kao napad. I onda tu svi u tim malim sredinama imaju taj problem prilagođavanja, bukvalno kreću da rade od nule. I to je taj problem gde vi nemate, prvo i osnovno, nemate bazu dece koji mogu da se bave sportom u tim ligama. Dovođenje, samim tim vam govori to, ja sam ono sa 41 godinom u dobroj fizičkoj formi, ali... Čovjek s 41 godinom igra
35 minuta, znaš, mislim, to opet ti sad govori neku drugu stvar. Ja sa 20 godina kada sam ušao, ja sam počeo da igram sa 16 godina u Odžacima. Igrao sam sa ljudima, ne znam da li znaš šta, mislim, verovatno ne znaš, ali to je stara Jugoslavija bila, mi smo imali 55-0. Ja sam iz druge Srpske u B ušao bez poraza. To je bio najbolji rezultat košarkaški te godine u Jugoslaviji. Wow. 55-0 bez poraza sa prijateljskim, prvenstvenim, sve iz druge Srpske u prvu B. Pri tome, vrlo dobro znaš kakav je bio kvalitet tada druge Srpske i prve Srpske. Ja sam u to vreme igrao sa Ivicom Avrenskim, koji je, bre, ozbiljan igrač bio. Znaš, ja sam od Ivice Avrenskog učio. Znači, ljudi, to je ozbiljna priča. Igrao sam sa Željkom Radovićem i Lezovićem, ulazio u viši rang, ali sam igrao sa 16 godina. Ali ja sa 16 godina sam jeo onaj parket. Dokazivo se tako što sam uzimao 10 ukradenih lopti i išao na zakucavanje i zakucavo. A nisam pametovo i ja mislio bio taj koji će da kreira. Ne, radio sam stvari koje su mi bile rečene. Malo ima kreatora i malo ima tih lucidnih, što ja kažem, igrača, pogotovo na poziciji playmakera. To je retkost. Ali radiš ono što ti se kaže, ne iskačeš iz koncepta i možda i napraviš nešto u svojoj karijeri. Slažem se, bravo, ali evo ti kad sad spominješ što je imena, što bi ja rekao, kako si ti mator, brate. Ja sam jako mator, brate, ja sam ti to odmah rekao. Koja imena on sad ovde izlači, znaš ti, pazi, kad je Ivica, to bilo? Ivica Mavrenski, Đokić, to su ti, ja sad, pazi, to ti znaš, ja sam malo prepitao klincom, kakvi nisu, Ranko Čarapić, sećaš se Ranka Čarapića sa Cetinja? Ne možeš da čuvaš Ranka Čarapića, ja kažem, čovjek ne možeš da pogodi, ja igram najbolju odbranu u toj ligi, znači prespreman, ono, Jeretin, ja u Tivtu, kad sam bio kod Save, srećem Jeretina u Tivtu u kafiću, kaže on, brate moj, najteže prevođenje lopte svih vremena protiv tebe. Ja u zdravlju, on u Zvezdi. On isto tako najbolji igrač koji je ono bio u Zvezdi, prespreman igračina, čovjek igračina. Brate, kaže, ja te obiđem, taman mislim nešto, ovo ti opet se pojaviš ispred mene. Pa ja sam to znao da radim, ja sam znao da igram odbranu, da kidam, da ti ukradem loptu i da zakucam. Ja sam ono vreme bio jedini onaj čovjek sa 1,20 m, ono bukvalno koji je zakucavao. Ja sam zakucavao, ja sam na to igro, u Bileći ono zakucao, ono cela hala, ili u Leskutu, cela hala ustaješ, znam si čovjek ko, i obesi se ono indijanski, znaš, ovo visiš kao... Tad je to moglo, tad je moglo, mogo si visiš kao, naš, bacaš se dole, treseš kao obruč, to sad više nema, naš, ono, to je bilo... nekih ranijih generacija. Tako je, sad to ovaj sankcionišu tehničkom i ćao. Je, vidi ovako, ovo je meni bilo top zanimljivo, ali ja mislim da je zanimljivo tek sledi. Da se vratimo u odrastanje tvoje, što bih rekao, ovo je mlađe dane, da vidimo kako to izgledalo. Pošto spominješ da su Odžaci u pitanju, kako je izgledalo odrastanje tvoje? Pa vidiš, mi smo tad imali smo jednog sponzora koji je hteo od Odžaka da napravi neku kao priču. On je imao neke, verovatno, finansijske. U to vreme, ako se sećaš, firme su imale neke određene beneficije kada su ulagale u sport, tipa neki porezi su im bili oduzimani od tog strane. Tog se perioda ja ne sećam, brate. Bilo je nešto, znači nemoj da me držiš za reč, da ne bude da nešto sad ja lupam gluposti, ali bile su neke stvari koje su oni mogli kroz sport da provuku i tako nešto, i bilo je novca. I dovedeni su tri čoveka, Elezović, Radonjić i još jedan momak je bio, i bio Ivica Mavrenski i Fišan je bio trener, sad ne znam, to su neka imena koje su tebi manje poznate, ali si ti bio u nekim malo, taci bi bio u ono višim krugovima, počeli da igramo druga Srpska. Ček, polako, stani, daj da vidimo kako si ti krenuo basket da treneš, to me zanima, ovo je mali, što bi se reklo. Ja nisam imao taj, ja sam krenuo da treneram sa Mašić Branislavom. Mašić Branislav je od Žareta Vučurovića najbolji prijatelj. Oni su počeli s nama da rade, ja sam svog prvog trenera, Mašić je gledao kao oca. Ja sam više provodio vremena sa Mašić Branislavom nego sa ocem. I ta ljubav, ali to nije treninzi ovog tipa sada, da te neko nauči nekim tehničkim i taktičkim stvarima kako treba. Ne, samo ljubav prema košarci. Znači, Koliko si godina imao tada? 14 godina mislim da sam imao. Ja sam 14 godina, ja sam... anegdote koje pričaju treneri, ne znam da li to znaš, mislim, malo sam ja specifičan, ovako vidiš i po izgledu i po svemu. Ja sam trenirao tipa 10 sati dnevno svaki dan. Uzmem loptu,
Imam od Odžaka ima jedno selo Gračac, uzmem loptu i po putu vodim. 10 km tamo odigram basket i vratim se 10 km nazad. Svaki dan na 30 stepeni. 20 km po putu po betonu. Znaš šta je za kolena sportisti da trena svaki dan. Ljudi prolaze kolima kao da ćeš da te povezemo, kao da ideš tamo 30 stepeni da te povezemo. Ja, ljudi, ja trenam, čuči. Finte po putu. Magistralni put. Majka. Tamo svaki dan, dva mjeseca, to ljudi sad masovno, oni koji mene znaju, prepričavaju deci. 20, svaki dan 20 km. Znači, dođem ujutru, anegdota, to znaju ljudi u Odžacima, tipa, dođem ujutru kad je raspust u 9 sati i ceo dan sam na terenu. Ono, donosili mi ručak ti što imaju, pošto je to kao neko naselje u Odžacima, ono, žena dolazi kao, si gladan, kao, mislim da nemam da jedem kući, znaš, ono, ne odlazim kući uopšte. Ponesem pare, kupim neki smoki i to je to. I po ceo dan na košu i šutiraj. Ja sam samouk, ja nisam imao ko da mi pokaže. Ja sam to voleo, video negde i ajde da prepišeš nešto. Sa televizije da prepišeš. I tako sam i trenirao. Zbog toga igram sada. Znači, ali pazi, da kucnem u drvo, jedna stvar, nikad nisam u životu povredio. Pazi, to odrastanje na betonu svaki dan, nikad u životu nisam imao povredu. Nisam imao zdravstvenu knjižicu, imao sam zdravstvene preglede i sve. Do 38. godine nisam bio bolestan nikad. Nikad u životu se nisam razbolio, nisam temperaturu izmerio. Samo, znači, astronomski napor. Ideš preko, znači, to ti je sad limit, ideš preko toga. Ono, padaš, bukvalno sam imao u tim Odžacima, sećam se, ja treniram pre utakmice, dolazim, imao sam da mi otkažu obe noge. Posle utakmice. Bukvalno ti od napora ti otkažu, znači ne osjećaš noge, sedneš grčevi, ne osjećaš noge. Znači, stvarno, to je to, taj period mog, jednostavno, beg iz nemaštine. Mi smo bili, zakačili nas i rat i to, znaš, sve, jednostavno sam baš teško odrastao i jednostavno beg i svega toga, to je bio moj neki ventil da nekome nešto dokažem. Ja sam u to vreme bio, Mile, toliko osporavan, gde ćeš ti, još mali, 160, ja kažem njima, izrastao sam od želje, brat. Znači, od želje izrasteš, brate, hoćeš da se baviš tom košarkom, pa izrasteš na 182. Što kaže moj kum, ja da sam valjao, kako kaže Fiće, da, pa ti da valjaš, ti bi porastao. Ti da nešto kaže valjaš, ti bi porastao, kaže. Tako da, ono, bukvalno od želje sam i porastao i trenirao. Ono, završim, banalno, to mi je ostalo, taj fanatizam i taj fanatizam koji sam imao u sebi ostaje i gokej. Ja završim, sećam se, igram u Širokom. Putujemo, dođem u 5 ujutru i izgubim utakmicu. Ja, Mile, bre, u Laktašima radim stepenice. Od prvog do četvrtog sprata sat vremena. Stepenice, idem gore, penjem se gore, dole, kažnjavam sebe zašto sam loše odigrao, zašto smo izgubili. Znači, fanatizam total. A, ubrate. Da, to, generalno, to ljudi znaju koji prate te kao niže lige. To sad ti generalno ne znaš, ali koji to prate, ja sam to radio, to je bilo ono transparentno. Znači, prvo te osporavaju, ne možeš, ko će, bio peti playmaker ono u to vreme, bilo je tu dece koje su imali, naravno, čiji su roditelji bili statuirani, koji su imali novca, bili igrali pre mene. Rad, dođeš na prvo mesto, samo zato što si najspremniji od svih njih. Wow, ali odverava ti. To, mislim, to ti je, da ne bude, znaš, ono kao, sad nešto on kao priča, ne, to se proveri, to ode se lepo, sve ovo što ja kažem može da se proveri. U nekom, još hvala Bogu, je neko od tih ljudi živ, da to možda potvrdi. Wow. Znaš. Hvala odver. Čekaj, ja sad, ajde, okej, kapiram te, nemaš ti na sve, ali, mašto si da postaneš košarkaš, posto si. Koji su ti uzori bili iz tog perioda? Da li možeš da veruješ da neko, to sam ja ceo život pobornik toga, da ja nisam jednostavno imao idola. Ja sam imao idola u ono moje vreme, imam jednog drugara koji mi, ono, najbolji drugar mi je ovo, i on je tog razmišljanja, kaže, čoveče, ti da si se pravilno hranio i da si živeo sportski, ti bi igrao u Euroligu. Ja jednostavno sam čovek koji je samouk i naučen i na tom nekom divljem načinu rada. Nisam imao uzora. Ja sam jednostavno sebi u svojoj glavi improvizovao da ću ja tim ljudima koji mene osporavaju da dokažem da ja nešto mogu da uradim. Imam cilj, to je taj cilj, hoću da ga ostvarim. Svi ti ljudi koji su bili u to vreme u Odžacima, naravno u toj maloj sredini,
koji su pretendovali da budu igraju prve lige Vojvodine, tad je Vojvodina bila ono sinonim za Odžake, kad igraš u Vojvodini ti si ono vrhunski. Uspeo u životu. Uspeo u životu, bukvalno kad igraš u Vojvodini ti si uspeo u životu. Ja jednostavno sam imao cilj samo da postanem, da neko dokažem da ja to mogu. I ja sam, eto, ne kažem, ja opet ne kažem, nisam bio vrhunski, ali sam uradio, izdigo se iznad svih tih ljudi koji su osporavali to, sam se izdigo i napravio nešto. To napravio, to banalan primer, neko me zna. Gde god spomenješ, neko zna, da li te zna po nekoj anegdoti, da li te zna po nekoj šali, zezanju, po nekom isto fanatizmu, radu, bacanju. Znate neko, imaš neko svoje odličje i to si ti. A pa i sad kad pričaš to, koliko ima klinaca ovde kod nas koji, pogotovo sad u moderno vreme, su onako malo, ajde kažemo, lenji i ono sve mrzi me, ne mogu, saću, a to što si ti ispričao i taj fanatizam koji si imao je zbog toga si tu gde jesi sad. Bez da se razumemo, ti vrlo bez predispozicija. Znači, u svemu tome, moje igranje košarki, to je bukvalno ono bez talenta. Znači, to je rad, surovi, 90% je rada, nema. I ono što sam naučio da igram i taj pick and roll i to sve, naučio si radom, nisi bio talentovan. Postoje talentovani, vrlo dobro znaš talentovane ljudi koji su ono, treba mu samo malo, ali opet i on bez rada ne može ništa da uradi. Ne može, ne, moraš mu nadograditi to, taj talent radom, da mu usadiš radne navike, da jednostavno svaki put sebe unapredi za bar po 1%. Ono kad se unapredi po 1%, ja moram da radim 30 puta više da bi dostigao taj jedan njegov posto. On je talentovan čovjek. On razmišlja 10 puta bolje košarkaški od mene. Znači ja moram da radim 10 sati za to što on radi sat vremena. Jer on je talentovan. On bolje upija informaciju košarkašku nego ja. Ali ja radim 10 sati da bi bio bolji od njega. Svestan sam svojih onih nekih nedostataka i na te nedostatke nadograđujem radom. I kroz priču ovde i znamo i iz iskustva da taj rad malte ne uvek i pobeđuje na kraju. Pa, talenat se negde zagubi. Pa, ima i faktori, moraš se složiti, bio si vrhunski, sreća. Pravo mesto, pravo vreme i pravi čovek. Svi znamo ko je pravi čovek. U košarkaškom svetu svi znamo ko je pravi čovek i ako te taj čovek ono, u neku ruku te odredi da ti da budeš taj, možeš da budeš taj bez obzira na sve. Znamo ko je menadžer koji može da dosta toga da uradi da ti unapredi tvoju košarkašku karijeru. Može i da unazadi isto tako. Isto da, tako, može isto i da... Tako može. Pa upravo sam to rekao, zato što zavisi kako on ima gledište na sve to. Tako je, naš, može. Vidiš, svaka čast, ima njih mnogo koji mogu da završe neke stvari, ali ima tu popriličan broj i grešaka. No, kao mi, i u svakom poslu. Kao i u svakom poslu i posle onog rata pobednici pišu istoriju, da. Tako da, ali ima i ovih bogami koji se... I to dosta, loše, koji su tako ono... je, da, o kojem se mnogo ne zna, a tih razloga koje zabrljio... Možda su uplašeni da bi izneli to, ali jednostavno postoje, da, svaka priča ima dve strane, to znamo. Tako je, ali kažem, uvek se pričaju ove lepše stvari. Da. Novi Big Hybrid Flex, savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Kroz mlađe selekcije, kažeš, osporavali ste svi, kako je to izgledalo, ajde kažeš, mala sredina, Odžaci, tu si u toj selekciji, kako dolazi posle i do prve ekipe? Pa tim radom, bukvalno ja kad sam prvi put tog trenutka došao do tog stadijuma fizičkog, da sam toliko dominantan fizički u tom periodu, da ne mogu da te u toj maloj sredini pobede, da svi odustaju jer si ti fizički predodređen. Pazi, ja sa 16 godina sam ušao u prvi tim i od toga nikada više nisam izašao iz prvog tima. Znači, ja sam ušao, tad sam imao 55-0. 16, čekaj, to je neka kadetska selekcija, ali tako? Pa, izlazak iz kadetske selekcije. Ali ja sam iz izlaska iz kadetske selekcije igro petorku, igro 40 minuta. Znači, imao sam tu sreću da taj čovek koji je davao taj novac je bio
naklon meni, blago naklon. I ja sam bio dete iz Odžaka koji treba da igra, isto su dovođeni ljudi, naši ljudi, ali iz Novog Sada. Ako znaš ko je bio sad, tada samo Vagić, ovo što je trener Džokera. Nebojša Vagić koji je bio kod Olimpijevića, pomoćni mu je bio u Zvezdi, to. On je igrao sa mnom. I ja sam ono bukvalno bio taj iz Odžaka koji treba da pravi. I potrefilo se sve, imao sam dobre te kao strance koji su igrali 55-0, ja sam posle toga tražio da taj trener Fischer je otišao u Rumuniju, ja sam tražio ispisnicu od tog čoveka, on je direktno, imao sam problem, naravno, nisu htjeli kao ispisnica dete, mi smo, naš, one priče u malih sredina, mi smo tebi dali, sad ti nama moraš da vratiš, znaš, on čovjek došao, dao mi ispisnicu, ja otišao i od tada kreće moja karijera što se tiče košarke. I Vagić je bio sa mnom u Rumuniji, on je bio nešto kratko i otišao. Čekaj, prva stanica je Rumunija bila? Da. Ja sam u Rumuniji, verovao ili ne ovakav, imam i neke podatke, to je moja majka pokojena skupljala, dalo po 50 poena. Imam dve utakmice, 42-43 poena. Znači, ali znaš kakvih 50 poena? Ukradem loptu, divljaštvo, predivljam i sve i zakucam. Zakucam. Ono, daš tri trojke Burazeru na utakmici i daš 40 poena, zato što ono, prebrsi, predominantan si fizički i ono, čak ne mogu da te brane ispod. Kako te brane ispod kad se ja zaletim od koša do koša i dam, ono, zakucam. Znači, ne stignu da se postave. Ne stignu da se postave, ja im dam koša, razumeš? Tako sam i igrao. Ali sam otišao bukvalno, nemaš gde da se vratiš u to vreme, nemaština ti, nemaš gde da se vratiš. Znači, igraš tamo, sećam se, u Rumuniji žive u studentskom domu, nešto, hrano. Koja je to ekipa bila? Gde je to bila? Temišvar. Znaš, mislim, sad još jedna stvar, znaš da sam, sad pričam ja i sad, ali ne znam, ja rumunski znam da pričam. Ja sam od muke rumunski naučio. Od muke? Znači, ja kažem će fać bajatule. Znaš, ono pričaš, ja pljakam na kasa. Znači, od muke, dete, od 17 godina, 18, nauči da priča rumunski. Opet ti ne znaš šta ti ostali pričaš. Ja sam i Rumuni. I moram da naučim, razumeš? Jednostavno učiš, pa i bugarski sam naučio. Ono, izlazim sad iz Bugarske pre možda 6-7 godina, kad sam više 8. Izlazim na granicu, on kaže, koliko si ti ovde? Ja kažem 2 godine. Bugarski pričaš. Jednostavno, to ti je ono gde moraš, to je neki način preživljavanja u košarci, da moraš da naučiš jezik da bi znao šta ti saigrač priča. I da bi bio, naravno, kad igraš u inostranstvu, kad pričaš njihov jezik, automatski si podobniji. I automatski te više vole, jer vide da se trudiš da naučiš njihovu kulturu, jezik, i automatski ono možeš da ostvariš neke svoje ambicije i neke svoje planove koje imaš u životu. Wow. Znaš, tako sam ja gledao na to. Ali pazi, ja kažem ti, ja sam promenio 19 klubova. Zamisli ti, promeniš 19, ajde sa recimo niže razrednih klubova. 19 klubova u karijeri promeniš. 19 ili 20, možda ima i više. Verujem mi da se ni ne sećam. Kao napiši CV, šta da napiši, ja se ne sećam, čoče, pola klubova. Kosjerić, ja mislim, da si čuo za Kosjerić. Popularna crnokosa. Znači, ono, bila Bagara se zvala, vođa navijača, Slogane. Sa opet ne smijem da kažem Slogan, jer je psovanje, razumeš? Ovdje kod mene može sve. Bio je Slogan, igrao sam sa Sanelom Ukanovićem i Karalićem. Bagara pije, Bagara kocka, Milijan Bocka. Jebat, Milijan Bocka, razumeš? Znači, bukvalno je to. Znači, to su neke stvari, ili u Bileći, kad ti igram u Bileći, ja isto klinac, isto imam, u Bileći imam utakmice po 50 poena, 41, 42, imam drugara jednog koji je sad, rekao sam ti, ono, pričali smo malo pre, on je trener juniora Igoke. Znači, prve godine, sad ovo će ti zvučati malo strašno i tvojim gledalcima, ali to je tako, oni koji su iz Bileće to znaju. Ja, čuo sam za to Bileću svašta, mogu ti reći. Znači, tako da, verovatno će se i poklopiti ovaj prič. Pazi, 13. minut, ja dolazim prvi put u Bileću. U Bileći nema, ili te vole, ili te ne vole. Ako te ne vole, možeš odmah da ideš i odmah pakuješ kofere, pošto su ljudi jako specifični i narod je jako, jako specifičan. Veliki pozdrav za Bileću. I od mene, pošto sam je izuzetno, ono, ja imam jako lepo iskustvo iz Bileće i to je ono gde obožavam, ali ja prvi susret, ja klinac. Znači, samo je te, u Bileći veše kasarna neka. Tako je. Ja dolazim, ono, bukvalno se rat, to pre 20 godina bilo, rat se nije završio. Momak stoji, ide ovako ulicom, ja prolazim, on ide i drži kalašnikov i puca u vazduh. I dva policajca idu i kao, ja gledam šta rade, ono, ne hapse ga, ne smije da mu priđe niko, čovječ.
Gleda priđe, ono, ja kreće se. Znaš, ono, znači, ne sme da mu priđe. To je prvi kontakt, ja ono, jebote, gde sam došao? Šta ja je ovo, majko, moja rođena, 19 godina, ne znam, ono, šta mi se desilo. Dolazim u halu, hala betonska, znači, tamo ti je samo kamen. Hladno u hali, dole, onaj linoleum, nije ni parket, nego linoleum. Majko. Smrt za kolena. Ja krećem tu, onaj, prva nedelja treninga s tim Bakstom, sve super. Skotivili me ljudi, ja počeo da igram, čoveče, ono, ukradem loptu, zakucam višnice, oni koševi su oni sa krova. Spuštenje. Ludilo, delirium u hali, oni svi vrište, haos, ono, na zidu šta piše, ono, još rat nije završen, ono, Srebrenica, haos. Brate, u jednom trenutku, treća utakmica, igramo protiv Širokog, nikad neće zaboraviti, oni su, koliko znaš, oni su iz hrvatskog dela Bosne. Brate, ispod koša Vojvode, one stare srpske Vojvode sa bradama, šubarama, štapovima, ti ono izvodi ovaj iz lopte, ovaj ga štapom, ono, ovde mu štap prolazi da ga ne udari. Pali se motorna testera bez auspuha. U hali se ne čuje ništa. Ja i Baksta stojimo, igramo zajedno. Ja ne čujem čovek šta priča, stoji na pola metra od mene. Buka, 3000 ljudi, navijača, to je ono, hrvatski tim došlo, znači, to nisi doživao. Znači, ja nikad takvu neku atmosferu nisam doživao. To je, to je premijer Liga Bosne i Hercegovine, ali Bileća, ko dolazi u Bileću, sad sam skoro čuo da su sudije dobijale batine. Ono, za prošlu utakmicu što si došao, kaže, udari mu šamar u slačionici, to je za ono što nisi dobro sudio, pa ti vidi kako ćeš ovu da sudiš. Ne sme ništa da kaže, čoveče. To su oni stari razmišljanja. Pa ja odem u Igokeu posle toga. Ovo ti je najjača anegdota svih vremena. Drago Karolić nas vodi. 17 sekundi do kraja. To zna cijela košarkaška javnost ovih nižih liga. Drago zove timeout. Sedam razlike za nas, 13 sekundi Drago zove timeout. Ono, šta zove timeout, čovječe? Pobedili smo, to je to, znaš, svi čekaju. Ovako, brate, tabla i čovek timeout i crtat. Kaže, vas trojica kad se završi, bežite ovuda, vas trojica bežite ovuda, vi ovuda. Pošto kad izlaziš, imaju kovanicu od 5 maraka. Ako te pogodi kovanicom od 5 maraka, znači, ono, imaš prelom, ono, lobanje, ono, bukvalno kad te pogodi. Nama taktika za bežanje sa utakmice, kao, tako je i bilo. I jedan od drugara, bio je Đurica, kaže, a šta ćemo s Tikijem? A Tiki je kamerman koji snima naše utakmice, koji je među njima, razumeš, on snima utakmicu. Kaže, Drago mrtav, njega ćemo, kaže, da žrtvujemo, neka ga ubiju, brate. Tako je bilo. Kako se završila utakmica Peškire, samo da dođeš do onog tunela, oni stoje pored tunela, pljuju te, gađaju te, to haos, papa. Au, brate, Vili, pa da. Znači, to ti je, isto u Skenderiji, ono, ne znam, to je malo teža priča, to je bilo finale sa Igokeom, kad sam igrao finale. Ja, brate, znaš ko je vodio? Čekaj, Bosna, je li tako? Bosna, Sarajevska Bosna, Lens Williams i Goran Nikolić u Bosni. Siniša Kovačević i Zdovc. Goran Nikolić? Ikonić. I Zdovc trener. I Lens Williams se sećam. Lens, onaj veliki Amerikanac, brate, znači ogromno. Tad je, igrali smo mi bre onda protiv njih u FNP, ona ABA liga. Tako moguće. Znači, to finale lige, mi igramo tamo tipa 69-66 za njih. Ja prolazim pored Srpske, to je psovanje majke Srpske. Haos, ovo, ono, puna Skenderija, bre, čovječe. A ja klinac, lud, brate, znaš, ono, šta ja znam, šta se igra, ja igram, ono, moje, daj da ukradem loptu, da zakucam, da nekome, znaš, ono, bukvalno 200% igram. I, brate, nešto ulazim i dajem trojku. 69-66, mi isto imamo tri Amerikanca, tu je standardna ekipa, mislim da je, ne znam ko je, da li je Bajić bio glavni ili pomoćni, ali davno bilo, ali mislim da je Bajić bio glavni. I, brate, ja preklop u glavi, izlazim i oni me, ono, pljuju me i ja dignem tri prsta s dve ruke. Brate moj. Znači, taj delirium u hali. Prekid utakmice, ja ovako, ja mislim da taj strah u meni, ja se ničega ne bojim, ali brate, da ti stojiš na klupi, na onim, da 500 ljudi ovako drma, gađaju te mobilnim telefonima, upaljačima, kovanicama, prekid utakmice, gotovo, sad više nema u igranje utakmice. Ono, ja kažem, jebote, šta je?
izlazimo, prekid utakmica, čisti se tribina, mi idemo u tunel. Brate, ne može, nema Bajića i nema stručnog štaba. Okreneš se, oni se tuku, čoveče. Tuku se sa ljudima pored tribina, ovaj ovog drži za gušu. Ja vratam Zoku Petkovića, on i dan danas tamo. Razdvajam ga, to haos, bre. Znači, prazni se hala, izašli mi napolje, finale lige. Znači, nema šta, nacionalna televizija, sve u haosu. Kako si zakuo? Znači, ali ja pojma nemam. Znači, pojma nemam da sam ja to zakuo, to... Znaš, ono, ja... Ti si preklopio svoje glavi, dao trojku, digao tri prsta i... To je to, ja sam svoj, ono, u tom momentu bio to moj revolt, kao što oni mene psuju to sve. Neće niko da izađe napolje, ja izlazim napolje. Taj Mile huk u hali da ti cela hala viče i glupa, ne glupa, i cela hala, ja ovako stao, jako šta je, o majko moja rođena. Iz konferencije za štampu, ja se izvinim, to sve izvinjam, sam rekao, stvarno nisam znao da će biti, ja generalno nisam nacionalista, se razumemo, ja ono, nijedan, ja znam da nijedan sportista nije, ja imam prijatelja i Hrvata i Muslimana i to su mi vrhunski prijatelji i vrhunski ljudi, ali klinac, otkud ja znam budala, ono, znaš, znači, staje majstor, mi jedva si izvukli živu glavu, izgubili utakmicu, brate, vozač aviona, autobusa, staje na Zenicu, na benzinsku pumpu. Uf. Mi izašli iz autobusa, kad brat, isto taj trener, kreće neku svađu, lik u kola i da vadi palicu da nas tuku trojice. Taj beg u autobus, nas 12 i trenera zajedno, to u životu, pobegli, gas, spašale živu glavu, ko može čovječe. Znači, to je bio... Leto, ja, kaže, ono, dolazim na granicu, idem na more, kaže, ona je sa granice, ona je što radi. Ti, kaže, bukvalno što mi je rekao, ti ona budala što digao tri prsta u Sarajevo, ono. Znači, zapamćeno, to je tad bio, ja kažem, jebate, koji sam ja, ono, ludak, ali sve iz naše želje, nije to ništa zlo namerno da bi ja uvredio nekoga, ne, jednostavno, takav sam bio, znači, srčan, borben, ide sve ono što može da uradi neki čovjek, brate. Znači, jednostavno, nerazmišljanje, ali to je tad bilo i kraj. Ček, samo mi reci, je Leskovac bio pre Igoke ili posle? Pre. Pre. Pre, ali to je, to, kažem ti, ja sam iz Bileće, ono, bukvalno pobego. Pobego za Leskovac? Pobego za Leskovac, polusezona. Ček, što si pobego iz Bileće kad je to tvoje... Pa, generalno sam pobegao zato što ono, ulazim u kuću posle treninga nešto, izlazim iz zmija iz WC šolje, vrate. Ja kažem, brate, zmija, ja se zmije bojim, ne možeš da, ja se ničega na svetu bojim, znači, ne bojim sem zmije. Brate, zmija, ja ulazim na trening, kažem, ljudi, zmija mi, kao ono, to je ovde normalno, normalno. Ja zovem ovog menadžera, ej, brate, slušaj, a ono, kasnila mi nešto malo, nisam morao da idem, ali u to vreme su uvek kasnile pare. Nije bilo para, kasnice, ali ti igraš, oni ti daju svaki treći mesec, ti daju, znaš kako je to bilo u staro vreme, nije ni bitno. Ja kažem njemu, molim te, brate, izbavimo odavde, samo ja ne mogu da igram, čovječe, zamisli, spavam i sad očekujem da mi zmija negde tu prođe pored mene, umreću, jebote. Brate, ja se spakujem, tako je bilo, posle 5 dana ja se spakujem, to je kao oni mi daju nešto resto para, ja se spakujem i u Leskovac. Dolazim u Leskovac, ulazim unutra, čuvena legenda Leskovca, Slobodan Žuća Mitić. Brate, ja ulazim unutra. Koliko imaš godina tada u tom momentu? 23. 22. To je druga sezona bila u Bileći, 22, 3 godine, veruj mi da ni ne znam. Ulazim unutra, nama treba... oni igraju ligu, nama treba tipa od polusezone do kraja treba nam od 8 utakmica 6 da dobijemo. To je SCG bila. Znači, Srbija i Crna Gora još se nisu raspale. SCG mislim da je bio, nemoj me držati za reč, od tih 8 utakmica, jedna od utakmica je budućnost. Alo, za budućnost, Slavko Vraneš, Koljević, Mijajlović, ja mislim da ono je plemeno. Znači, ono, jaki, igramo hala se radi, igramo u Medveđi. Da. I treba da dobijemo, mi dobijemo nekoliko utakmica, što je trebalo i dobijemo u budućnosti. Ja sad kontam Žuća, zašto Žuća toliko hoće? Žuća za ulazak u Superligu, ono, bonus od zdravlja Aktavis, tipa, da te ne lažem, 25.000 eura ili 30.000 maraka. Ono vreme, znači, neki nenormal... Brate, ne sme niko da me pipne u Leskovcu, brate. Žuća me brani gde god krenemo. Znači, on čovjek uzeo pare, ja došao, igramo pik, čuveni pik, ja i Žuća. Ja, ono, divljak, krećem, da, krećem da se zalećem, a on stoji na pola.
stoji na pola, napravi mi blok, ja direkt na centra idem. Koš. Na koš. I samo čuješ iza leđa, bubu, stani bubu, stani. Ja se okrenem, dam pasom trojka. Znači, nemaš i ruka, savršena. Znači, ono, igrač onakav, ali, brate, on, ja sam ga zvao Šojić u to vreme, gde god uđemo da jedemo, žuće viče na fakturu, kako god uđemo da jedemo, on piše na zdravlje. Ono, fakture, mislim da je ceh po restoranima i kafićima posle te sezone bio 10 miliona, on žuće je sve potpisivo, brate, ko Šojić, kao ne radim ja ovo zbog sebe, nego zbog preduzeća, razumeš? Lepo je vreme za četiri osobe. Preduzetnik čovek, ono, bukvalno, ali to... Ta sezona sa Žućom, mislim, on je baš onako, tu si mogao da ispečeš zanat nekih i prljavih stvari koje postoje u košarci. To je tad bilo, sad je to mnogo čistije. On je bio čovek koji, znaš, ono, ne najaviš playmaker u blok. Ja sam par puta imao situaciju da ga Žuća namesti da on čovek više ne može da igra. Znači, odučite, brate, kuk ti izbije iz tebe, zamisli ti se zaletiš, ne očekuješ, on ti se postavi kukom, razbije playmakera. Znači, tog centra, kad mu ne javi, to treba ga ubiješ, a posto ga ideš u bolnicu. Ljude je slao bukvalno u bolnicu, ali si zna, ali si isto tako morao da razmišljaš. Znači, znaš da postoji jedan takav, moraš da razmišljaš šta će se desiti. Znači, pazi, imaš ozbiljnu priču, moraš da gledaš gde se ko nalazi i da neke stvari unapređuješ u svojoj igri. Jer ako ne gledaš, otišao si u bolnicu, čoveče. On je, bre, ljudi, gledamo neku utakmicu, čoveče, to ne možeš da veraš. Gledamo utakmicu, posle utakmice, scouting. On je momka udario laktom, niko ne vidi kako ga je udario. Čovek, nesvest, jezik mu vade. Niko, pazi, vraćamo situaciju, ne vidim kako ga je udario ušte. Znači, to je... Bio je on mag za te... Ovaj, ali je igrač bio... Znači, ozbiljna igračina, ali je voleo je da... Znači, da. Ono to naprljavo i to... Tipa, Partizan, to ja nisam bio tad, Partizan je bio Frederick House, tad su bili Blue Boysi registrovani, to ti je bila registrovana grupa navijača tipa Zvezda, Partizan, Rad, Futbalski i Blue Boysi. U ono vreme nisu bili registrovani, morao si da registruješ navijače da bi oni mogli grupno da dolaze. Kaže, puna hala u ovome, Frederick House, on ga, ono, na preuzimanje neko, i on kao da će da šutne, i finta preko glave, kao dodaće nekom u reket. I on finta, Frederick House, kaže, direkt sprint u reket, i vidi ga kao, i okreće se, ovaj stoji smeje se, nimo zube, ono, smeje se, hehehe, i ovaj se vraća, i šutira, i Frederick kao da će da ga zalepi, i on šutira, i poklapa ga, i direkt rukom po faci. Znači, smejanje u hali, prvo što ga je namagarčio, razumeš, što je otišao, nije tamo, ovaj mu se smeje, drugo dao ti je trojku u facu, treće razbio ti nos, čovječe. Pa ima li šta gore da te neko na jednoj košarkaškoj utakmici razbije i da ti se smeje 3000 navijača za sve to što ti je uradio? Znači, ozbiljna glava za te neke van košarkaške stvari, da može tako nešto da uradi. Pri tome, naravno, imamo košarkaškog genija koji pogađa sve to, koji nije interesantno ako ne pogodi, razumeš šta je radio, ali on ti pogodi, dati 30 poena, još te prebije od batina, razumeš, ideš kući, što kažu, popišan, bro. Dobio si batine, izgubio si 20 razlike i on ti dao 30 poena. Zato taj Leskovac niko nije voleo dole da gostuje. Ma jao, to je. Ja sam jednom imao prilike samo, ovaj, ali nisam igrao, bio sam klinac, sedao sam na klupi, verujem, nije bilo svejedno ni sedeti da gledaš, a kamoli. Ja sam, na primjer, imao prelepa iskustva, su me voleli ti navijači, ono, skandirali mi prezime, ja sam tamo bio, ja stvarno, neverovatno je, jedan podatak, ti vrlo dobro znaš da kad se baviš sportom, otkazi su sastavni deo sporta. Ne dođeš u sredinu, ne uklopiš se, nije to jednostavno, svaki trener ima neku svoju filozofiju, bira igrača podobnog za njegov sistem rada i to sve. Ja nigde nisam dobio otkaz. Nigde nisam dobio otkaz, to mi je ono baš onako... A mislim sad, kroz priču ovako, nije mi logično da ti ko da otkaz, ako si ti tamo pre vremena za trening, ako grebeš ko što si grebao, ako si toliko poreštvan, niko neće da tera takve ljude. Svi hoće da ih imaju u ekipi.
Pa pazi, dovoljan primjer ti je Igokea. Igokea je prve dve godine moje, sad ne znam, to je bio Aleksandros, tad Igokea još počinjala da igra, to se razvijala. Ja sam prve godine kad je Igokea počela da ulože neki astronomski novac u košarku i oživljavanje sporta generalno u Aleksandrovcu, tad nije bi su ni bili laktaši, nego Aleksandrovac, pošto je Dodik je rodom iz sela pored Aleksandrovca. Oživljavanje sporta, znači ono tamo je bilo bukvalno, odigraš jednu utakmicu, loše dobiješ otkaz. Pa ja, Tošić iz Bara, Slobodan i Nikola Vučurović, ja prve godine kad sam bio, kao ono sam se sprdo, svaki dan ti je spakovana jedna torba, posle utakmice dolaziš u ponedeljak na trening, znaš da će neko dobiti otkaz. Ako izgubiš, neko dobije otkaz 100%. Znači ono, bukvalno, prošao sam 200 igrača. Dođe čovek, odradi pripreme, ne zadovolji, čuveno kupovanje preko highlightsova i ostalih, dođe on, tečko zna da zakuca i to je sve, otkaz. Ali bude uredno isplaćen, nema dugovanja, nema ništa. Njemu to što se obećalo za taj mesec ili to, on bude uredno isplaćen, potpiše to, on je otišao. Znači, da te ne lažem, ali prve godine, ako je bilo, imao si onaj limit koliko možda dovedeš, da registruješ, ne da dovedeš, da registruješ, tipa 20, uvek je bilo pun limit. Uvek je 24 registrovano i 24 je dovedeno. I preko toga na pripremama što računam, znači igrača nema, ne postoji igrač u Jokej s kojim ja nisam igrao, a da se bavio ozbiljnog, znači tamo sam naučio i FMP i traume iz FMP-a koje su imali, to vrlo dobro znaš, dolazili su mi igrači iz traumirani, haos, ono, znači znaš priče, da ne pričamo te priče, ne znaju, znači ne mogu da igraju u košarku, jer to je traumirani ljudi, bre, dolazi iz FMP-a, ono, dolaze iz Zvezde, vamo, tamo, svašta sam, znači svakakvi sam se priča naslušao i svašta sam video. Pazi, još sam bio i na slavama kod Dodika, to je tamo ono, znači ako si član Igokeje, ono, kada je slava Đurđevdan, ti ideš na slavu, tamo se obeduje, upoznaš i tamo ozbiljne ljude koji dolaze na tu slavu, znači svašta. Znači, lepa priča, jedna moja životna, ja kažem, to je klub koji je mene napravio na igrača, ja sam recimo, poznat po tom klubu i uvek ću mu biti zahvalan. Ja sam taj čovek koji nikada u životu nikoga ne pljuje, nikada u životu ne govori, ali kad imam reči hvale, to znam da javno iznesem i to je moja druga kuća i moja porodica za koju imam najlepše moguće reči da kažem. Ja, čekaj, jesi ti... Ako sam te dobro razumio, to finale sa Bosnom, tad ulazite u ABA ligu ili ne? Ne, ne, to je prva moja godina. Aha. To je prva. U ABA ligu ulazimo godina kad su bili Jorović i Doze, tek su došli, ali nisu došli svi igrači, to je prva godina. Ja igramo tu sezonu, sad da se setim, igrali smo prve godine, ja sam slabo igrao, to je ABA liga, oni su igrali, ekipa vrhunska, znači to se više nikad neće ponoviti. Ja garantujem da je okej, takav sklop mentalni igrača i naravno i košarkaša i sve, i ljudi prevashodno, tako da se uklope i tako da se spoje, jako teško, jako, jako teško. Ja te godine, nikad neću zaboraviti, to je isto dobra anegdota, družio sam se, ja i Doze smo bili nerazdvojeni, izađe, on je izuzetno poroličan čovjek, ima dvoje dece, tad je dobio dve ćerkice, bliznakinje, znači jedan čovjek, ono, sinonim za dobrog sportistu, porodičan, dobar, ali kad se ide na kafu, zovem se ja i to je ono, anegdote, zezanje, haos, ovo, ono, i to je to. Družio sam se s Brankom Jurovićem i generalno ja sam te godine slabo igrao. Oni su igrali i to je bilo, ali sam znao svoje mesto, trenirao sam 200%, služio sam treningu, radio sam ono što mi se kaže, kad uđem odradim svoj deo posla i to je to. Tako smo funkcionisali. I ne treba remetiti ako je krenulo sa 10-0 u ABA ligi, gde je ozbiljna ekipa, ozbiljna liga, znači u to vreme sa najmanjim budžetom te godine. Znači 10-0 krećemo, kaže meni Branko, treniraj, bit će to sve okej, okay, bit će to sve okej. Okay. Ne igram ja ABA ligu, završnica... Bosanske lige, široki isto, bomba ekipa, ovo ono, mi ne dobijamo, nismo nikad osvojili titulu u Bosni, ja sam bio tamo 3 godine, nismo osvojili bosansku titulu, Široki je ono, vedrio i oblačio, prvo ne možeš zbog sudije da ih dobiješ, ajde, ono, oni su tad bili mnogo bolje poziciji nego mi. Mi se tek ono, oformljavamo, a oni su već klub statuiran, ono, već igraju godinama. I brate, kaže, vidjet ćeš, nešto će se desiti. Znači, tipa, kraj utakmice Aleksandrovac,
ajde te ne lažem, tri razlike. Mene Bajić ubacuje na 5 minuta. Vrati. Ja igram tu nešto, vrzma se ovo ono, oni na dva razlike, kako se zove, na jedan razlike spuštaju, ja kradem neku loptu, idem na kontru, oni faul, tipa 5 sekundi do kraja, faul, ja dva bacanja. Ja se okrećem prema Joroviću i razmišljam u sebi, Burazeru, ja ako promašim sad oba bacanja i ako oni pobede, ono, zakopat će me negde, brate, u one voćnjake tamo, za 10 godina će samo kačket da izraste, pošto ja kačket, biće ovde je bio Milijan Bocka koji je promašio bacanje za titulu i mi nismo osvojili titulu, ono, ubit će me neko, razumeš, ono, njima je to sve tamo. Ja, brate, prvo bacanje dajem, drugo mašim. I neka tu, situacija, mi osvojamo titulu. Majko moja rođena. Ja u delirium osvojili titulu. Bila je, imaju oni u Igokeji, imaju neki kafić, tamo postoji jedna flaša koja je tu stavljena, čivasa koja je stavljena tu kad se osvoji liga da se ona popije. I ja sam pre sezone govorio i tom što radi i šef, kad uđe, mi smo šef zvali, to kako se osvoji, to se pije. Ja sam tu po bocu sam popio. To veče, ja mislim da sam bio najpijaniji čovjek na planeti. Hoću da se tučem sa Bajićem. Razdvajaju me doze Tioksa. Vozaju me s mojim autom po laktašima. Izbacili me negde. Sutradan dolazim i čovjek mi viče, si dobro tamo. Što? Ja se ne sjećam, čovječ. Oni me izbacili, bio na pijam, ne sjećam se. Ja odušljam što sam osvojio ligu, ono, kraj sezone. Znači, haos, delirium. Znači, ta ekipa, veruj mi, da je postojala bolja ekipa, ja mislim da nije. Naravno, prednjači Dozet i Joksa, koji su, Joksimovića znaš, kako znači ne. Oni prednjače sa zezanjem i tim. Nisam smeo, čovječe, telefon da nosim na trening. On je, mislim, Dozet, anegdota čuvena, neka kupio BMW-a, brate, ono, nov, ganz nov, tipa 15.000 satu, koža unutra, lep kao lutka, brate. Ali ja, bolesnik, ono, ceo život sirotinja, znaš, i sad ja to sve pazim, mazim, to je čuvanje, parkiram se na dva mesta ispred hale da me neko ne udari vratima. Znači, ali ovaj moj kum, to sve, znaš, ono, ima dva parking mesta i sad ja stanem na crtu, da ne može niko da stane ni levo ni desno da me ne udari vratima. Ovaj sve to pamti, onaj, to, kompjuter čovjek. Brate, jedan dan mi došli na trening i on se setio, čovječe, u dogovoru s Bajićem. Bajić je za te neke stvari organizacione i stvari za stvaranje hemije vrhunski. Tu nema prigovora, znao je da uklop idemo na pića, zezanje, veselje, to je bilo top, razumeš? Brate, ja dolazim, on se dogovorio s Bajićem, ja izlazim, kako se zove, s treninga, mi se istuširali, ja izlazim napolje, oni svi se dogovorili, znači svi znaju se mene, naravno. I izlazim napolje, oni kola, odlaze svi. Ja gledam, nema mog auta, čovječe. Kako, bre, nema auta, kupio novo auto. Ja ključ držim u ruci, brate. Znači, nemoguće držim ključ u ruci, nisam lud, jebote, došao sam sa autom. Sad razmišljam, znaš, ono, prvi mah, jebote, možda nisam došao, možda me neko dovezu. Ma ne, bre, došao sam sa autom, bre. On je ušao, otišao u WC na treningu, uzao moj auto, uzao mi ključ. Preparkirao ga u laktaše, da ne bude bilo, da ja ne idem oko dvorane da ga tražim, jer oko dvorane naći, on je u laktaše, sad je dvorana od laktaša jedno 500 metara, on je preparkirao auto u laktaše tu na početak i vratio se i ostavio mi ključ. Ja, ljudi, oni su se otišli i sakrili se i gledaju mene. Ljudi, tih 10 minuta moje agonije. Vi to ne možete da verujete. Još ostao fizioterapeut zadnji izlazi sa mnom, kao šta je bole? Ja kažem, brate, ukrali mi auto. Ja zovem, brate, u klub. Brate, meni ukrali. Ko mi? Ne pomišljam u tom momentu, alo, čovječe, igraš u klubu predsednika države, ne sme niko da ti ukrade ono bombonu, a ne auto da ti ukrade. Razumeš? Ali ne mogu ja u tom momentu da dođem do tog saznanja da je, da. Ti si blokirao, brate. Brate, vraćaju se, kreću da se smeju. Ljudi, tog trenutka da sam ga uvatio, ja bih ga ubio. Ja bi Dozeta ubio, 100%. Veruj mi, ja sam se na kraju iskalio na tom jadnom ekonomu, ja sam njega bacao tamo po hali, brate, od nervoze, od onog, pošto sam mislio da me on zezo, ja sam njega bacao dok nisam skonto šta je Dozeta uradio. Posle on pobegao, naravno, vratio se kad sam se ja, ono, smirio i sve, ono, objasnio mi, brate, znači, ili kad zove, isto anegdota, kad bio neki lik, klinac, to je te prve sezone, bio neki klinac koji nije znao kada je, uvek je pitao kada je trening. I on uzme majstor i ode sa treninga isto i promeni u njegovom telefonu, pošto je zvao Dozeta stalno za trening, i stavi Bajićev broj.
Stavi ime od Dozeta, ali Bajićev broj. Završava se trening isto, zove ga i zove Dozeta, naravno, po automatizmu ga zove da pita kad je trening. I ovaj zove, alo, Doki, sam čuš ovog, alo, a znam, bosanski, alo, alo, ajde bre, nemoj da me drkaš, alo majmune, reci mi kad je trening, alo, kao, nemoj da ti sad glavu razbijem, kreći da ga psuje, najstrašnije da ga psuje, alo, ko je to? I ovaj, znači, posle jedno, valjda, minut skonta, i ovako kao, a, u treneru, mene su zajebali, ispustimo slušanje. Sledeći dolazak na trening, znači, to je haos. A stani, molim te, da li znaš za Briana Chase-a foru za Dozeta i prevođenje? Pošto znaš da Bavić ne zna reč engleskog. Jaj, podsjeti me, mislim da mi je neko priča, a molim ja te, podsjeti me. To je najjača priča šta je Dozeta. Okupljanje neko na ovome početak, Dozet prevodi sa engleskog i Bajić priča i sad kaže Chase-u, slušaj, brate, poželi mu dobrodošlicu i sad Dozet prevodi to i sad on kreće, znaš, mi bi želi, i sad Dozet prevodi Chase-u. Slušaj, rekao je trener da bi voleo da te gleda dok se tuširaš kad si go, ovo ono. I ovo, what? I kreće ovo, znaš, njima je to katastrofa. I kreće, slušaj, on je video tvoje kao obline, voleo bi da te gleda dok se tuširaš, ovo ono, burazeru, kreće. A niko ne sme da se smeje, vrate. Znači, kreće da mu prevodi stvari, to je, i sad u trenutak neprijatnosti vide svi šta se dešava i kreće ono smejanje, brate, najstrašnije. Znači, zamisli njega šta on njemu previđa. Ali znao je ovaj, znaš, to je neka ozbiljna, ona nikada, nijednog trenutka nisam pomislio da je nešto bilo zlonamerno. To je toliko bilo prirodno urađeno i toliko iz ljubavi prema nekim stvarima, da taj čovjek toliko se žrtvovao te godine, ali jednostavno si bio, ja i da... Pazi sad, ovo moram da ti kažem, ovo mi je bilo isto fascinantno. Ja znam da je on, na primjer, dobar s tom. Ja sad dolazim i rekao, jebote, šta ako me je navuko, brate, ja dođem, a nije emisija. Pazi, dolazim, ja nisam bio dobro dugo. Znam da je sposoban za to. Zvao sam ga pre toga, pitao sam ga, rekao mi je da ne može da ide, ali da će ići kad god bude, kad bude završio neke svoje obaveze, iće u bilo koju emisiju sam. Ja kažem, jebote. Šta ako ga je zvao, ako me navuko da dođem u jedan sad u Beograd, ja dolazim, to uopšte nije tu, brate. Znaš da sam morao, evo, da ne bude da te lažem, znaš da sam Marka Dimitrijevića pitao kako ti je sve izokolo, ne smijem da ga pitan da mu dam Marku ideju, preneće Dozet, stvarno će mi to uraditi, razumeš? Ja sam Marka pitao, rekao, kako je, gde je, da znam da li je to, razumeš? Ne verujem mu, brate, ništa. Ne možeš da, ja posle toga, mene niko ne može da iznervira. Veruj mi, ne može ništa da me iznenadi i ne može posle te sezone ništa da me iznervira. Ja sam toliko naučen na te neke stvari da to... Proveravaš sve dva puta. Bukvalno, veruj mi, sve što je košarkaški, ja sve proveravam. Evo, kunem ti se, ovo sam sad instinktivno ti rekao, pazi, dolazim, zato što sam šeto i kontam, evo te, tako me stvarno, sramota, brate, ono, doći ću, ljudi znaju, pošto generalno, ja sam specifičan i sam vidim i po izgledu i po svemu. Što ga, ne znam da li se sećaš, znaš li ko je Novak Popović? Rođeni brat od Popovića Aleksa što je bio u budućnosti. A, okej, okay, da. E, i generalno ja, dok sam bio u hokeju, oni su svi imali malu decu. I mene stvarno deca mala vole. I taj Novak Popović kaže, pa naravno te vole kad vide da su svi ljudi isti i jedan različit. Brate, vide u tebi ninja kornjaču, ono, moraju deca da te vole. Deca osete, razumeš, ono, crtani junak. Znaš, i to je ono ceo. I to je sezona pre toga koju mogu da ti kažem toliko lepih anegdota. Da ti, ne znam, i to sam se pre neki dan setio i to mi je bilo, ono, nećeš moći da veruješ, sa par ljudi ovih basketaša što su bili kod tebe, ja sam s njima trenirao i oni znaju tog momka. Znaš li ko je Stefan Fekete možda? Znam negde iz priče, tako? Igrao on košarku, ali tako? Igrao je sa mnom u Igokeji, zato te i pitam, jel znaš? Vidi sad kad mi kažeš ime i prezime, sigurno, da. Za njega anegdote su jako dobre, a sa mnom je igrao. Retko je prezime zbog toga. Da, on ti je kum od Milenka Tepića, ja mislim. Aha. A on je kum od Tepare i znamo i sa mnom je igrao. Čoveče, da li ti možeš da veruješ da čovek u ono vreme igrao za ozbiljne pare u Igokeji i sve i kaže, sipaj mi gorevo za 5 maraka. Znaš šta je 5 maraka? To je 200 dinara.
Da mislim, kad dođeš transferne prijatnosti čoveka koji toči gorivo, zna da igraš za hokej, kaže, sipaj mi za 5 maraka, to je 200 dinara, ne može ni litru da mu sipa. Šta može da uradi s litrom, brate? I on sipa gorivo za 5 maraka. Ali takav lik, znači, čudan. Još jedna banalna. Svi kad dođeš u laktaše, te prve godine kad dođeš, imaš čoveka koji radi na parking, u parking servisu. I ti kad dođeš, za dobar dan, 40 maraka si platio, ali ti stavi kanđu, svi se parkiramo neko mesto, jer laktaši ne znaš gde može se parkirati, parkiraš se, misliš selo, pa se... On dođe staviti kanđu, ti platiš dobrodošlicu 20 eura, to je 40 maraka, i svi smo navikli, svi smo platili, znači ne postoji igrač koji nije platio. Stefan Feket je došao, to je bilo, teo da se tučeš čovekom. Jedva smo ga spasli čoveka da ga ne prebije, zato što mora da plati 40 maraka, brate, taj parking. I sad, generalno, što je najgore, kriv je. Znači, nije on njemu slučajno stavio kaznu, parkirao se na nepropisno mesto, to je to. Jednom mi treniramo u Aleksandrovcu, ulazi policija na vrata. Brate, policija u igokeji, znači, redko se viđa. Šta se desilo ovo, ono, da hapse Fekete. Čovjek je, slušao sad ovo, najjača priča, najbizarnija priča koju sam ikad čuo. To je isto uradio u Banja Luci, oni mu stavili kanđu, on uzeo burazeru i skinuo točak. I kanđu stavio u gepek i stavio rezervni i došao sa rezervnim točkom kako se zove, na trening. I došli da ga hapse, čovječe, državna svojina, čovjek skinuo kanđu, točak, stavio točak i došao s rezervnim točkom, traže, ljudi iz parking servisa traže kanđu, brate, došli da ga hapse. Znači, s njim, to je isto bilo, to mi je bilo ono, jedna od boljih sezona, to je bilo pre Dozeta. Ja sam pre njih bio 3 godine u igokeji. Kad je Doze došao, to je meni bila 4. godina kad sam ja bio. Ja sam bio ono kad dok je to sve se kretalo, dok su bili neki treneri nepoznati, dolazili zarad nekih ciljeva, novca, vamo, tamo. Tad je još Bajić bio igrač fudbala na Kozari tamo, znači imao je fudbalski klub, Bajić je igrao treću ligu fudbal, bio prvi strelac lige i to su neka moja ono iskustva što se tiče Bajića, znaš, ono, ja njega znam od kad je krenuo i znam svašta o Bajiću, tako da ono, Baja je ono čovek koji je malo specifičan, ali vidiš da je napravio, on je napravio neki rezultat, neku priču. Da. Pazi, posle toga stvar koja je ono meni fascinantna. To je onaj faktor sreće, ako se sećaš što smo pričali na početku razgovora. Gde on odlazi posle te sezone, odlazi u Varnu, posle igokeje, odlazi da bude trener u Varni. Jebote život, ja dolazim, on me zove nedelja, 5 ujutru, 5 popodne. E, Bole, slušaj, šta radiš? Ja kažem, decembar recimo, da je, ajde, ne decembar, januar, zove me, ja kažem, preko, evo, sedim kući, nešto sam igrao tu, došao sam, nije bilo novca, pa sam došao kući, kaže, ajde, dođeš kod mene da igraš u Varnu. Ja gledam, kaže, daću ti, nemam nešto puno para, ali daću ti sad, ajde, ne pominjati, daću ti novac, ali dobro, ja kažem, pa dobro, ko je tu? Micko Pupović, Komatina, znaš Komatinu, igrao je sa mnom, Miloš Komatina, Stanimir Marinovi, Veliko. Marinovi je i sad igra za reprezentaciju Bugarske i Asen Velikom igra za reprezentaciju. Ali katastrofa, osipaju se, ovaj povređen, Micko nešto petu povredio, haos, ajde da dođeš. Ja kažem, kad? Kažem, pa sutra. Kažem, kako bre sutra, Baja bre, od Odžaka do Varne 1200 km. Pa znaš, treba mi u petak igramo kup u Plevenu, treba da dođeš ovo ono, znaš, nemam igrača, treba mi. I brate, on mene nagovori, ja budala, brate, 32-3 godine, on me nagovori, ja sednem u auto u 6 ujutru, ja sam u 5:15 bio u Varni. Pazi, koji fanatik. U 6 sam odradio pun trening za sat i po. Nisam, 11 sati sam vozio, nisam pauzu pravio. Odradio sam full trening sat i po vremena u punom sprintu. Micko gleda i krsti se, brate. Znači, nas 8 na treningu, haos, imamo za 7 dana kup. Otreniramo mi tih 7 dana, idemo na kup u Plemen. Slušaj sad ovo, mislim, kad nekog hoće, kad hoće da te uduzmeš lovu, brate. Znači, nevjerovatno. Idemo u Plemen, brate, idemo s jednom torbom. Osmi smo na tabeli, Lukoil je prvi, za Lukoil igra Barović, igra Šakić, ovo što je sad u Španiji, Željko Šakić što igra, igra Ratkovica i Di Brown. Ozbiljna ekipa, Di Brown u ploještu 40 poena svaku daje. O playmaker, znači ne može da... Mi idemo s jednom torbom i prva utakmica sa Plemenu, u Plemenu se igra isto, jedna ulica, znači selo. Mi dobijamo Plemen 10 razlike, to se raduje, to je haos, ovo ono. Mi četvrt finale igramo s Rilskim, to isto priča, u Bugarskoj se ulazi. Mi dobijamo, brate, i Rilski 10 razlike.
dolazimo Balkan Botevgrad polufinale, čovječe, mi nemo mi peremo stvari, brate, u lavabo, poneli, brate, jednu torbu, misli, i odmah idemo kući. Poznata mi ta priča. Znači, idemo kući, razumeš, šta ima da nosim stvari kad sam došao da izgubim tu utakmicu, idem kući i vraćam se nazad. Mi, brate, ono, peremo stvari, brate, u lavabo, u haos, igramo sa Botevgradom, nikad ne zaboravite, Šulović igra za Botevgrad. Nenad Šulović, čuveni Šule, on je bio sa mnom i UK. Brate, oni svi stavili znojnice bele, kao ono, znaš, omalovažavanje 12 igrača, znojnice, sprdnja, zezanje, ovo ono, dobijamo. Brate, dobijamo poluvreme, 14 razlike, znam, oni bacaju znojnice, haos. Mi, ono, ne može da nas dobije niko, dobijamo Botevgrad. 3 poena razlike, ulazimo u finale kupa sa 8. mesta. Ulazimo u taj hotel, pošto su svi u hotelu su smešteni, svih 8 ekipa je smešteno, tako je, takav je princip kupa. U hotelu ostali mi i Lukoil. Brate, znači dve ekipe, ovi igraju Eurocup, a mi, razli, ne igramo ništa. Ono, i dalje peremo one stvari, brate. Finale, Lukoil, Varna. Varna, 20 godina, možda čak i nikad nije osvojila kupu. Bugarske, ono, igramo, brate, ja igram odbranu na Tom D. Brownu. On na timeout, ja na timeout. Ja ne igram u napad, samo odbranu. Znači, čuvam ga full press preko celog terena. Dobijamo pola koša u Lukoil, osvajamo kupu. Bajić uzima bonus, nama port neki Varna, uzima bonus neki nenormalni. On je čovek stavio u ugovor, ako osvoji kup, on je kao, da stavi, brate, ono, volim ovo, stavi. To. Znaš, on stavi, brate, nemoguća misija, igraš Lukoil, on igra Eurocup, imaju budžet 5 miliona, a ti imaš budžet 300.000, stavi, brate, šta hoćeš. On je napisao neku nenormalnu cifru, niko ne zna koja je to cifra, on je to uzao. On je uzao tu cifru, eto, šta ti je faktor sreće, čovječe, dovedeš mene koji sam nebitan totalno, eto, doveo si me, samo da bi ti energiju digao, da bi jednostavno oni malo prokrvi, tu su bili dobri igrači, da se razumemo, Micko je u to vreme dobro igrao, brate, u Bugarskoj, i Komatina, bre, ozbiljan igrač bio, znaš, imali su dva reprezentacije, ali džaba kad ne igraju ništa. On je mene doveo da se to digne za neke, ajde recimo, smešne, relativno, pa on je uzao nenormalne pare samo na tome. Jel dao procenat, bre, od bonusa? Ma kada? Baja neće kafu da plati, brate, terali ga da plati kafu, a ne da mi dao procenat. Ja sam s njim imao, mi smo imali s njim dobru konekciju, to je, znaš, on je bio stvarno za atmosferu i za to, on je savršen za to i znao je kako da priđe igraču, koga da dovede, ko će mu držati tu okosnicu, svega toga. Znači, kaže, ja ti otvoreno otvorim, da Dozeta nije bilo te godine u ABA ligi, ništa ne bilo. Znači, onaj rad i onaj, ono, to ti je ono šta ne znaju šta je breme kapitena. Čoveče, on, to što pokaže na terenu, on radi 300% više van terena nego što radi na terenu. Da. On okuplja ekipu, on kasni, pa imali smo čuvenu zelenu novčanicu kad kasni plata Doze daje ono 100 eura kome treba da prebrodi do kraja meseca. On se sprdo, kako mu neko vrati, on je opet, ne stavlja je kod sebe, nego je stavi, brate, ono novčanik. Zar je moguće da je tamo kasnila plata? Pa to, te godine je kasnila, da, bilo je kašnjenja, brate, ono, sve je isplaćeno kraj, ali je bilo kašnjenja. Malo pre spomenuo si ovo gorivo, brate. To sam čuo, ja bi sad da li hoćeš da potvrdiš, nećeš, vezano za neku karticu za benzin, brate. Za Šulovića i Šulovića, istina živa. Kad su mislili kao da se sipa bonus benzin, pa mi dali... Ne znam šta je, ali ako čuo sam da ima, kaže, pitaj da vidiš doći ti, pa ti sad, ako si sad voljan. Sad tačno kako je bilo, bila je kartica neka, ja sam mislio da se ta kartica kad se provuče dobijaju određeni novac da se sipa benzin, nisu to meni dali, to je kartica bre za bodove koju dobijaš na svakoj pumpi, razumeš, ono, kad sipaš gorivo ti daju bodove, ne dobiješ ništa. Ja sam mislio to besplatno, točenje gorivo, ja došao, parkirao se u laktaši, kao karticu platio, sipo, ono, kao dajem karticu da plati. Ono gleda kao, šta ti je ono, to kartica, brate, za bodove, ne može, brate, on isto smes, on doziđe i kuća pored pumpe, brate, ono stoje, ono, znači, ne može da veruješ, ono, šeta hrta, ne znam da li ti je rekao da je imao hrta, brate, da je živeo sa hrtom u stanu, ja ulazim u stanu, on ima stanu, brate, hrt ima svoju sobu, volki hrta u stanu, ima zepe za parket, brate, šta radiš, brate,
To je hrt je bio, brate. Zepe za parket, za kevo. Da ne grebe parket, brate. Oni to njemu oblače, obuvaju, on to hrt. Znaš ti, volki pas, čovječe, oni plaću, kaže, dozati više njemu plaćam kartu za kipar nego sebi. Ono, za karta za životinja, razumeš, on mora posebno mesto da ima karta, ne znam, lupam, 800 eura za njega, ženu i decu je karta 200 eura, razumeš, on više plaća za kjera nego za sebe, mislim. On je, ali on toliko harizmatičan i toliko čovjek sa humorom, da je to nestvarno, da neko ne može, da ne poveruješ da čovjek ima toliku dozu te socijalne inteligencije da zna da ti priđe da je to nestvarno. Nije on, da se razumemo, nije on slučajno na toj poziciji. Koliko god oni mene zezali, ja kumara, ja ga volim. On je meni mnogo toga dobroga u životu uradio, zato ga i volim. Ali svi su oni u takvom sistemu kakav je Zvezda, nisu oni tu slučajno. Oni se proveravaju, oni znaju šta dobijaju s njim, a šta gube. To je sigurno na toj poziciji iz nekog razloga. Nije to ništa slučajno. Dobro, da odzeti je koga zna, što ti kažeš, jedan dobar čovjek i... Ne dobar, ja kažem, najbolji koga sam... Mi imamo grupu sad tu, to je najbolji čovjek koga sam ja upoznao. Znači, to su toliko nezlonamerne šale, toliko smešne da, ne možeš nikako da ostaneš imun. Čoveče, gledaj sad, banalan primjer, znači ne možeš da veruješ. Branko Jorović to u te sezone, najbolji igrač naš. 15 poena, 17, 20, ne može da ga čuva niko. Vrate, najbolji igrač koji postoji. Bajić zabranjuje Dozetu da zeza Branka od srede do petka. Nema zezanja, zato što ne može da igra. Ovaj ne prihvata šalu kako treba. Čoveče, ovaj ima ultimatum. Sve sme da zeza, sme, da izvinim što ja kažem, ono u žargonu drka, sme da drka, sem Joreta. Jore nam treba, ako Jore ne da 15, mi ne možemo dobijemo utakmicu. Ne sme da drka Joreta. Jore nije baš, Jore je mnogo dobar čovek. A znam, igrao sam čovekom. Ja sam s Joretom se družio privatno stalno. Ja sam svaki dan bio sa Joretom i sa Dozetom. Ali stvarno on je prihvatao tu, na kraju je on to počeo da konta, ali na početku je bilo ono, ne smeš ništa da kažeš čovjeku, on se uvredi. Ja sam porodičan čovjek, mene ne sme niko da zeza ovo ono, ali to je, znaš ono, sve to u nekom maniru dobre atmosfere, znaš, spontano on to zeza. Nije sme, ovaj mu je branio, stvarno dolazilo tog trenutka, sastanak, ne sme da se drka Jore, svi smeju, samo Jore ne sme, dok se ne završi utakmica. Njega ne dirajte, treba nam za pobedu. Čovječ, ne možeš pobediš čovječ, ali on svaku utakmicu, 15 dana. Izbacite ga iz ritma, brate. Da, ne smeš, znaš ono, i to je isto, ima mi logike, čovječe, mi imamo ozbiljan rezultat koji Gokeja više neće ponoviti. Imaš igrača koji, bez kog ne možeš da ostvariš, da ponoviš taj rezultat. I tako je moralo da funkcioniš. I posle je to ono, došlo do nekog svog. Imao sam, isto banalan primjer, imao si Sinišu Štembergera, ako znaš ko je, on je jedno vreme bio... Kako, nekako, da, on je bio jedno vreme najbolji strelac ABA lige, ali čovjek koji voli da popije, voli taj neki život razvratnički, što kaže on, kad je došao prvi njegov, naš dodir, on je u Zadru, ne znam da li znaš tu anegdotu, oni su ga našli u službenom autu, u ovom pijanog slupo auto, vrat, Škodu slupo od Zadra, od košarškog kluba. I dolazi ovde, on ja mislim, nemojte me držati za reč, ali mislim da je prvi stranac hrvatskog porekla koji je došao u Igokevu. Aha, aha, aha. I sad samim tim ja sam tu tamo dugo i razmišljam, evo te život. Znači, doveli su, to će biti, znaš, ono, zeznuto, znam da će ga, bit će sigurno od strane, dolaziš u ozbiljan sistem, za svoje pare oni vole da znaju šta se dešava mala sredina i da ne vole i da ne žele znaju, jer to je mala sredina, brate. Ti da. Si igrač i gokeju, šta se ulože, neko te voli, neko te ne voli iz onih razloga, razumeš, ali si u etru dešavanja, znaš, znaju da postojiš. I ja mu kažem, nemoj da radiš neke stvari, reko 100% prate te, zna se, naš ono Dodik je takav, znači predsednik države, zna se sve. Ma ništa, on je takav, on je veseljak, ljudina, da se razumemo odmah, to je moj prijatelj, evo malo pre se čuo s njim, znači ovo je, pitao sam, dobio sam dozvolu da ispričam ovo sve, kako se zove, ja mu kažem, nemoj da radiš to. On je to sve radio, ali i on, svaka utakmica nema. To ti je, brate, 12-15 poena, šut, odlučivo utakmice, to su pogađanja s 9 metara. Ozbiljna šutera, znaš, ozbiljna rang igrača. Znaš, mi imamo 15-0, niko Štembu ne dira. Mi znamo šta Štemba radi, ali ga niko ne dira. Ko bi ga i dirao, kad imaš tako nešto, niko neće da poremeti bilo šta tog tipa.
dok nije došlo, to je on nam ispričao, dok nije došlo tipa mart tamo, završava se sve, on isto, naravno, u nekom kafiću u laktašima, laktaši su mali, veseli se, ono, zapio se, veseljak, ovo, ono, i prilazi mu majstor i kao, aj, siđi sa stolice, nema, nije lepo, košarkaš i go... On kao, šta, ko si ti meni za stolice? Kaže, on, znam da si dobar momak, svi te volimo. Kaže, znam bukvalno šta si, gde si, kako si radio, gde si bio, šta si, s kim si. Kaže, Štemba, u tom trenutku, kaže, ono, otreznio se u momentu. Čoveče, ne možeš da dođeš u takav sistem, ti prvi, a da ljudi nisu upućeni u tvoj život. Svi znaju sve šta radiš, nemoj da praviš... To je, kaže, tad je to uradio i nikad više, još je ostao 3 meseca, znači nije ni izašao, ni popio ništa, kaže, je, pa ja kažem, pa šta si očekivao, mislim, šta možda očekuješ kad je takav sistem rada, razumeš? Carski. Znači, sam, nema... A dobro, vidi, s obzirom da postoji neki rizik, ovaj, da možda se desi neko sranje bolje i da gledaju šta radiš, nego da bude štete po sve. Imao sam, kažem, i okay, imao sam i dosta sam, vidim da voliš Užičane, oni su ti onako dobri vidi, gosti. To su, da, oni su. I jako su onako, znaš, ali to je stvarno tako sa njima. Sa njima su anegdote najbolje. I ja generalno garantujem da su anegdote sa Užičanima najbolje, jer su oni onako veseljaci po prirodi, vole popiti za galamić, to kažu oni. Da. Tako da, ono, i s njima sam imao par anegdota sa čuvenim Slavkom Stefanovićem, znaš ga, ovo, isto, obožavanje, ono, tog života da se popije, da ovo, čim, ne, ono, nećeš da piješ, ono, nećeš popiješ, s njim zove se Otaš. Alo, majku, im jevem, izvini, ono, neće da piju, sam, kako čovječe, pijem svaki dan, ja ne mogu, ja, ono, igram u svom, ono, njima to, ali to nema veze sa terenom. On kad dođe na teren, on teren odradi 200%. To što on radi van terena, to je nebitno. On to ne radi zato što on to hoće da se eksponira, pokaže. On to radi zato što je to njegov lifestyle, on to voli da radi, ali na terenu to je posao urađen 200%. Da. Pa ako ti možeš da ukomponuš jedno i drugo, mene ne zanima šta ćeš ti da radiš van terena. Ti ne praviš probleme, ali ne mogu ja kao individua da podnesem svaki dan, čoveče. Odmah se zove Otašić. Slušaj, oni ovakvi, onakvi, neće sa mnom da... No, kažem, ja ne mogu, Burazirov, ja... Ne mogu da pratim ritam. Pa ne mogu nikako, ne može niko. Ne ja, ne može niko, ali to je njihovo, ono, bukvalno lifestyle. Znači, nema... Ali su prezanimljivi i predobri ljudi. Ja s njima baš i dan danas imam baš dobru konekciju. E, vraćam se malo ovamo do Igoke. Dobio sam informaciju da Marka Brkića nisi mogao čuvaš. Kaže da te obilazio kako je god hteo. Marko Brkić. Da. Marko Brkić... Kaže, ostaje, bukvalno te ostavi u blatu da staneš Marko da nije. Marko Brkić je čovek koji ima 2.10, za koga ja 2 godine nisam video da je ušao reket. Ja za 2 godine, ljudi, ja sam trenirao s Markom Brkićem 2 godine. Radio šuterske treninge. Ja mislim da nijednom... Izuzetno meka ruka. Nikad u životu bolji šut. Ja izuzetno meka ruka. A bio sam, recimo da sam u Igokeji prošao fond igrača prilike od 250 ozbiljnih igrača, šutera, NBA igrača, evroligaških igrača. Takva ruka mislim da nije bila. Znači, neverovatno, čovek šutira na šuterskom tipa 27-27, pa promaši jednu, pa onda 30 veže. Trojke. Bila je neka anegdota za njega, negde su igrali i Amerikanac neki trener, ovo ono, i kao njemu se, kao čuje ga na pola ruke, pa jedna, druga, vidiš ovog Amerikanca, okreće se prema treneru, kraj, Burazirov Brka ubacio prvu, 40 i on 15 trojki daje, on se ne pomera, on čovjek, što ja kažem, to je, složit ćeš se, jako lepa i najlakša pozicija u košarci ako ima šut. Ako nema šut, ti si u velikom problemu da igraš četvorku. Vidi, svaka je pozicija dobra ako imaš šut. I to se, ali četvorka je najlakša. I odigraš pick and pop, on je to radio, ali nema. Znaš, kad Brku ostaviš pola koraka samog, to je koš. Tu nema, ne moraš ni da, vraćamo se, čak ne idemo ni na skok, hoćeš da Brka šutira sam. Tu nema greške, to ti je koš u najavi koš.
Čekaj, pa jel te obišao, brate, jel te nešto kaže da te ostavio u blatu? Da ja mislim imao... da jednom je bila anegdota, ja sam generalno čovjek koga je teško obići, nešto je bilo anegdota na treningu. Nešto kaže, vidi, samo proveri kako sam ga obišao, nije znači, znao da se nalazi. Nešto je bilo na treningu, ja mislim da su me narednih 3 mjeseca, to je dozet dokumentovao da Marko Brkić obiđe nekoga jedan na jedan, to je nestvarno, pošto znaš i sam Brku poznaješ jako dobro, tako da, ono, ali kažem ti, ta ekipa, to je ono, da ne poveraš. Imao si 2 Amerikanca, Cliffa Hemonsa i Corsley Edwardsa, vrate, znači, da se tako Amerikanci stope sa Srbima, da toliko budu homogeni, nestvar, znači, ne možeš da veraš. Imao si Filipa Fiću Adamovića, ako znaš, Fića je tad počinio da igra, dobio šansu koju je iskorišćavao maksimalno, znači, ono, isto, dečko... Ono, pre svega intelektualac van terena, on je čovjek koji je izuzetno inteligentan i sve, i u košarci izuzetno inteligentan. Ono što kaže dozad, onda valja, on bi porastao. Mislim, on ima 175 igra košarku, ali ono što on radi, to je vrh. Spominješ, mislim, dozeti ovde non stop, ovaj, provlačimo ga kroz... I, imam neka dve ove što sam dobio od njega da te pitam. Prvo je za neki boost što si popio pred neku utakmicu. Ja sam popio... Boost onaj za energetski, onaj napitak. Pa kaže, nešto nisi ulazio, pa je posle da, bilo... Da, to nije bio ni energetski napitak, to je bilo neka tipa smesa, nešto što moraš da, kako se zove... No, ono, popiješ da te radi... Ja ne uđem, brate, ja sam radio na putu čučnjeve, sklekove, trčo kroz autobus, penio se po sedištima. Ne mogu se smirim, čovječe. Ja prespremam, pri tome ne igram, a spreman, ja svaki trening govorim zvesta. Oni mi daju to da popijemo. To je bio kao neki gel, neki želatin što oni piju nešto, nema pojma. Ja to generalno ne pijem. Ja sam stvarno čovjek, rekao sam ti, koji je odrastao u maloj sredini, to kod mene nije bilo. Ja generalno ne pijem niti ništa za oporavak, niti bilo šta. Oni su to meni je čuka radila, ja sam radio sklekove, ono 7 sati dok su se vraćali, ja sam samo radio, trčao, oni su se smijali. Čekaj, bili ste na gostovanju? Na gostovanju, ja sam u autobusu to radio, čovječe, ne mogu da se smirim, čuka mi radi, hoću da umrem, razumiješ, stojim na sedištu i treperim, brate, ne znam šta da radim, šta ću od sebe, čekam da bude, da izvineš, piš pauzu, izađem da istrčim nešto, da malo dođem sebi, brate, a generalno sam po sebi sam hiperaktivan, ljudi koji me znaju, imam drugara jednog u Lođevcima, kaže, mene samo zanima kako izgleda, kad ti gledaš film sat i po vremena. Oni ne veruju da ja mogu sat i po vremena da gledam film. Čovječe, ja i sad igram 35 minuta. Igram, znači, znaš ono, dođeš u neke pozne godine, pa kao na iskustvo igraš. Ja igram full press i da sad. Ja igram odbranu preko cijelog terena sa klincima. Prošle godine, evo ti da bi do oca živog, trener mi kaže, trener, to sam prvi put u životu doživeo, to mi je nestvarno. Znači, to je prvo, daj pusti ga, kaže, bar loptu da prevede. Čovječe, loptu da prevede meni u 40 godina klinac. Pa to ne sme da se deša. Da ne može loptu da mi prevede. Bre. Eto, šta mi imamo da pričamo više? Znači, ali takav način rada, ja naučen tako i to je to. Tu nema, ja ne znam drugačije. To sam ja. I rekao sam ti, tako me znaju i tako ću i završiti. Ako da li ove ili sledeće, ali rekao sam i prošle godine ću završiti, pa sam ono pristoji ove godine da igram. Eto, zvao me taj drugar trener, on igrao sa mnom u igokeji, znam ga i ajde da pomogne, hoće da uđe u ligu i evo viš. Tako, vidi, po energije tvoje, ja mislim da ćeš ti još da guliš. To su mi rekli svi, znači ono, ja generalno, takav sam, tad naučen sam takav. Ja kažem, ja jednostavno, i samo ću prestati, pošto se nisam povredio, znači ili ću pući na pola, ili ono naš, ili ću samo će srce da stane. Kao je autobus neki dan što je prepolavio se ovdje. Da, da. Nema, to mi je isto govorio, nema tebi, kaže, smrti bez malja, brate. Znači, ono, bukvalno, ako te neko maljem ne opali, te ne možete ubiju, brate. Au, brate, kakva frica carska. Zanima me, si ti igrao sa Bolićem u Novom Sadu kad ste bili? Da, sa Zlatkom. To su bile neke... To je novi Radnički, Novi Sad. Radnički, ja sam bio Novi Sad. Tad je taj Elezović bio i tad su bili, bila ekipa, znaš šta je to bilo? To ti je bilo ono, jedan menadžer je organizovao ljude koji će ići kao na te turneje
igrači koji nemaju angažman skupe se igraju protiv neke ekipe. Aha, i onda on iz tih igrača uzima ono što mu odgovara i igra se, jedno, tipa celo leto se igra, to se organizuje. Išao sam par puta za Šopron smo imali kao neki Mađarska, ovo, ono, igrali te neke utakmice sa reprezentacijom Mađarske. Znaš koga se sećam iz te ekipe? To mi je pokojni Nemanja Danilović. S njim sam igrao, sa Zlatkom Bolićem, sa Savom Rajkovićem. To su te ekipe bile iz Novog Sada s kojima smo igrali. To ja sam redovno ono s njima igrao i ono, to mi je isto jedno lepo iskustvo bilo s njima igrati. Majke mi. S obzirom da je Zlatko bio ozbiljna praćka, kako to je izgledalo? Ja mislim da isto to se isto neće roditi. Takav šut i to ozbiljan šuter je bio, ozbiljan igrač. Znači, ja kažem, on mi je bio u rangu, sad ne znam koliko se mlađe, sa pokojnim Harisom Brkićem. Kakvi su to? On da nije doživao nesreću, ja mislim da bi to bila karijera, da to nestvarno. To su one stare ruke bile koje nisi mogao da čuvaš. Spomenu on ovde da je igrač sa najviše postignutih poena u svim ligama, kako to već ide, pošto je on naš najjevija, Jugoslavija, pa Srbija, da je nešto, neka brojka preko 5000. Da, nestvarno. Znači, to su neke starije generacije koje ovi mlađi naraštaji ne mogu ni da skontaju, znači, oni ne znaju te ljude, ali koji su bili ubice. Ja sam ih zakačio, ja sam počinio, oni su završavali. Znači, to su bili ono Šele, brate, ja u Spartaku igram, Šele je bio u Spartaku, putujemo za Mornar bar, brate. Znači, i u Mornaru su, imam veterani Mornara, pa mi šalju one. Ja, klinac, dete, brate, on, putujemo vozom, spavaća kola, ja i Šele, zemo, pošto on iz Odžaka, zemo. Aj, zemo, da ideš po pivo. Ja, brate, po pivo, onaj restoran. Gde je vama U vozu, aha. Do Zlatibora, 60 kajzera. 60 malih piva čovjek popio. A ti? Ja ništa, ja dete, ja spavam. On me samo budi kad popije, ajde, zemu, ja ono, tu, donesem, on, tu, ja gore na spavaća kola spavam, igramo u baru, pa, znači, ne znam da li znaš sve anegdote za Šele. Znam neke, ono, iz Vršca dok je bio Vršca. Za golfa, što nije teo da proda golfa, zato što kad se napije ne može da ide udara mačke. To, znači, a ono igra za 400.000 maraka. Znači, ono, u ono vreme, to sam čuo anegdotu, kaže, neću ja prodam golfa, mogu malo kad se napijem, na naviku na njega, pa udari, pa ga, gdje da kupujem novi auto, razumeš, ulaganje. U Spartaku, brate, znaš, ono, to je jedan jedini. Svi bi nekada u nekom domenu da kao kopiraju Šeleta. Šele je jedan jedinstven. Znači, čovek popije 2 litre rakije, 30 piva i dođe ujutru i trči kao da ništa nije bilo. Znači, ništa. Ovo ti je dokumentovano. Ja kao njegov zema gledam, on to radi, ja ujutru ne mogu da potrčim jer nisam ništa pio, samo nisam spavao jer sam ga vozio, a on trči kao navijen. Znači, 2 litre rakije i 40 piva. E, bre, šta je stara generacija, viš ti, što bi rekli, u moje vreme, kako je bilo? On, znali, to je bila stara priča, pošto sam ja iz Odžaka, oni su iz Odžaka i imaju isto društvo. Znači, ja imam, ono, znam, i oni drže taj njegov druga drži kafanu. Kažu, sad to su one priče, gradske priče, Šele, Žare i otac njihov pokojni, u bilo koju kafanu da ih staviš, samo da ne donosiš piće. Sve popiju, sa žestinom izađu na dve noge. Ne pijani, ne izađu uopšte pijani. Sve, pazi, žestina, pivo, sve što ima popiju, 2-3 dana i to je to, izađu trezni. Neverovatno. I onda bi svi da budu, pri tome, svi znamo kakav je igrač bio. Potpisivanje, da, da. Prvi korak, šut, ne može da se brani. Čak ne može da braniš čoveka. Bre. Ono, toliko, ono, kad potpiše, imao je foru, znaš, sa desnom nogom potpiše kao dole i šutnemo, nemaš, to ulazi 100%. Znači, to su te neke stare... Bio sam klinac sam bio u Vršcu kad je igrao za Hemofarm, tako da sećam se nekih ovih tih stvari tada, mada on je bio i tad je ozbiljno ubica bio. Naravno, kažu svi... To je 2000... 2000, da, 2001, 2002.
Ja samo znam priče, znam priču, ja znam s Mickom Popovićem sam i dan danas s Mickom Popovićem sam i dan danas dobar i sve. Tad je Miličić kreto, znaš, i sam kako je to funkcionisalo to tamo, znači bukvalno ono nema, kažem ti, nema da nekoga nisam zahvatio i hokej i šire. Tako da sve anegdote i priče, pogotovo što sam ulazio u tom periodu kad su neki završavali ozbiljni igrači, tipa Ivica Vamrenski, u ono vreme je bio i Vladimir Đokić bio u Spartaku, to su bre ozbiljne glave. Ovamo je bio Miljan Pavković, imao si Ranka Čarapića na lovčenju Cetinje, imao si kako se zvao ona iz Mornara Bara, playmaker crni, to je ozbiljan, Srđan Đurić. Bio je neki, znači, ne mogu... Znam na koga misliš, ali viš, ne mogu setiti, da. On mi je slao sad neku prepisku. Playmakera igra, tako, da. Da, ozbiljan igrač bio. Da, znači, da. To je neka stara generacija, ozbiljna. I na Lovćenu, što ne možeš da izađeš, to znao si kad igraš na Lovćenu, Cetinju, ne možeš da izađeš iz kale, bro. Si lud, bio sam par puta gostovao, svako je bilo... Znači, ono... Neprijatno. Bukvalno neprijatno. Jer ja sam bio u Teodu, doveo me Savo Đikanović i Kadija mi je bio trener. Znaš li mi je Kadija? Kako da ne? Kadija mi je bio trener i Savo. Tad sam ono upoznao, imao sam priliku i kažem čast da upoznam Vladu Šćepanovića, pošto Vlado Šćepanović i Savo su kumovi. Tako je. To je njihova interna ta zajebancija, što ja kažem, je katastrofa kako psuju majku jedan drugome po imenu, sve. Ja kažem, u par navrata otišao sam, odemo do Save u Podgoricu i spavam kod Save i izađemo u grad. Ja, on i Vlado Šćepanović, brate moj. Izlazak, ako si muško, sa Vladom Šćepanovićem u grad se ne isplati nikako. Ne postoji žena, devojka, devojčica koja ne gleda Vladu Šćepanovića. Dobro, on je bio. Ja to ne mogu da verujem, brate. Ja sam igrao sa raznim šmekerima košarkaškim, tipa, znaš da je Slavko Šćepanović, ono, čovek koga, ono, ali ovo, on je tamo, ono, on je Podgorici sinonim, brate, za košarku, brate. Uđeš unutra, ono, brate, svi ovako gledaju njega, ono, žene, kažu, sad sam izašao s tom više, ne, bro, šta ja da radim, brate? Uvijek ti neprijatno. Neprijatno mi, majke mi, morađe, ja i samo pijemo, svi gledaju njega, brate. Majde, bre, ono, tad i više nikad, brate. Majke mi morađe, tad i više nikad, pusti to. To je prilika, bre, da te spaze, da te vide, brate. Ali, ha? Ne, vi ne znate Ivana Kuburovića, to mi isto, bio sam u Izraelu 3 meseca, znaš. Igrao sam u Izraelu u Aškelonu 3 meseca i tad sam bio isto sa čuvenim, Užičani ga znaju, znaće ga i Otaš, znaće, mislim da je on Otašov kum, nemoj da me držiš za reč, ali mislim da je Otašov kum. Znači, čovjek ne spava i ne jede, igra igrice i samo juri žene i vozi auto i pije. Ne spava, ja ga bio je sa mnom 4 meseca, uz ozbiljno, ja ga nisam vidio da je spavao. Sa mnom u istoj prostoriji, spavam u istom onom stanu, brate, znači jedna je soba njegova, jedna moja, spava na obali mora. Ne spava, igra igrice, vozi, pije, izlazi. Po cenu. Da, rade ovi Užičani. Znači, ne možeš da veruješ. Vodio je mene par puta ono, u izlazak, mislim, moram da odem, brate, u Tel Aviv, da vidim, Tel Aviv je najlepši grad, brate, ono što postoji. Brate, ono, nestvarno, tamo da imaš ugovor od 15 miliona, 15 miliona možda potrošiš. Znači, em što je preskupo, em što se svaki dan izlazi. Onaj ko voli, znači to... A je lepo vreme? Ja kažem Miami u Izraelu. Klima, savršena. Klima brutalna. Peščane plaže, ti od Aškelona do Tel Aviva možeš plažom da dođeš. Sve je povezano. Ma, prelep, ono, zemlja. Da, da. Zemlja za poželjeti. E, Krešo, šta bi sad od tih nekih, gde si već igrao na raznim lokacijama, neke onako izdvojio da je Krešo ovde stvarno bilo top? Pa iskreno, ta... Sem igu, okej, to je bilo atmosfera, ali ove neke druge destinacije. Pa vidi, meni generalno, ja sam u Jambolu bio jedne godine, znaš ko mi je bio trener? On se izgubio totalno, ne znam ni gde, Ninoslav Marjanović, njega ti znaš. Da. On je nešto to tad počinio da bude, ja sam bio MVP lige tu. Tu sam bio ozbiljno, znači, tu bi... To je Bugarska. Mikrofon samo. Tu bi, kako se zove, ono, bilo mi je okej i Varna što smo osvojili. I mogu ti reći, ove niže lige nije to loše. Naš lep je osjećaj kad ti uđeš u ligu. Tu nema ništa lepše kad pobeđuješ. To je ono, zbog toga se igra košarka i kad si negde prvi u bilo kom, ja ne mogu da objasnim ljudima koliko je te, lakše, mislim lakše,
pod znacima navoda, lakše je doći na prvo mesto nego ostati na prvo mesto. Zato je meni fascinantan Novak Đoković. Znači, ti si prvi, ok, došao si, ali čoveče, ti si konstantan već 10 godina, tebe svi hoće da pobede. Tebe ceo svet hoće da pobedi, ti si dalje prvi. Mnogo je teže da ostaneš prvi nego da dođeš na to prvo mesto. Tu može da se potrefi i neki faktori sreće, ovo ono, ne daj Bože, ali neko se možda povredi, ovo ono, pa ti dođeš. Ali ti si konstantan, čoveče, pa to je bre, znači nije ni čudo što ono pola nacije hoće se pobije kad neko kaže nešto za Novaka Đokovića, pa ja bi se prvi pobio, kunem ti se životno, ne daj Bože da ga neko uredi. Ja kažem, ja ne mogu da verujem da neko postoji ko može da je Srbin da uvredi Novaka Đokovića, ja to ne mogu da verujem. Kako, brate, pa to kod nas sve možeš, ne znam šta se čudiš. Upravo to, Balkanci, balkanski mentalitet, ali kako? Odakle ti, ja ne znam kako da tu karakternu osobinu, da je izdvojim, da je kažem, da kažeš tako nešto za čoveka. Znači, to je jedini pravi primer Srbina i predstavljanja srpskog naroda i srpstva u svetu. Znaš, na najlepši, najbolji način koji postoji ikada. On i Nikola Jokić. I ti sad možeš da kaže, nije igrao ovamo. Ljudi, bre, niste nikad bili u tom, ne znate koliko faktora utiče na to, nije on sam, čoveče, to je, bre, tim, verovatno, ja sad isto onako, ali košarkaški gledam, umor, zamor, čovjek nije dobio odmor, bre, ja znam šta je sportisti odmor kad dobije 10 dana, bre, tamo se raspada, on se žrtvuje tamo, znaš, ono, verovatno mu je svega preko glave čoveku, bre. Ali ne, možeš ti nama. Nama je bitno da mi u tom trenutku budemo zadovoljni. A što nismo mrdnuli za to, to nikom ništa. Jepik. Takva tura. Ma, biće već bolje. Već generacijski. To. Mogu da izdvojiš sad nekog posle svih ovih godina karijere, kog si rekao, 25-6, neko koji je bio najteži za čuvanje od protivnika? Esilo. Nemoš čuo čovjeka. Čovjek, ja, igrali smo neke utakmice, on je bio u Partizanu, ja je okej, čovječe, levoruk, jebote život, ja spreman ko zver, brate, težak, sve. On me nosi, čovjek. Ja, drži me na desnoj ruci i nosi me. Ja nikada, tu nemoć moju, ja to ne mogu da vam opišem. On čovjek ide levom rukom i nosi mene, ja igram u stavu full press, ne osjeća me čovjek. Njemu nisam mogao i nisam mogao Ranku Čarapiću, tom bez šuta nisam mogao loptu da mu uzme. Ja mu obiđem oko njega 7 puta, to je stara generacija, ne mogu da mu uzme loptu. I još jedan fascinantan podatak i playmaker koga sam vidio, protiv koga sam imao čas da igram, Bajnam u Makabiju. One što je jedne godine pobedio u zakucavanju, one mali playmaker Amerikanac. Sećam se. Neka kontra, brate moj, ja neću ga fulirati. Ali nikad, ja stvarno nisam doživeo to da čovjek ako je koš, da stoji bukvalno kao Superman i zakucava. Ja ga gledam od gore, ja kažem, ovo nešto. Čovjek, preleteo te? Nije preleteo, kontra, sam jedno, ali taj osjećaj da neko toliko nizak, toliko skoči, da toliko, znači ono nestvarno, veruj mi, mile, wow. Ja sam svašta nešto vidio, Jeretin je bio tad s njim te godine, nestvarno. Znači, ja nisam vidio da neko više skače, a recimo sam imao priliku okay, da vidim ljudi koji skaču, baš da skaču, Amerikanci koji dolaze. Ta pozicija, to meni to bilo fascinantno. Iskreno. Vidi, ja se par puta našao na nekom posteru, nije prijatno. nije prijatno. Bolje da se skloniš, brate, znaš. Pa vidi, bio sam zelen, znaš, nisam na ovaj... Htio sam, mogu ja to. I onda kad te stavi 3 puta na poster, posle, ajde da se sklonim, ne moram više. Ima ljudi koji su baš ono, fizički predodređeni, ne možeš im ništa. Imao sam par takvi. Mislim, generalno, ti se sećaš, ne znam koliko se javno seća Vuksanovića, Vladimira Koske. Znate, on je čovek koji trenira jedno, na utakmici radi drugo. Talenat. Znači, kad je neko talentovan, kad neko situaciju čita i zna te situacije, traži rešenje. Nestvarno. Ja znam da on na treningu radi jednu stvar koju radi. Dođe utakmica, on od situacije pravi svoj potez i svoj fade away, svoj šut. On čovjek, ne znam da li ga... I tome on je levoruk isto, ali tako? Mislim da nije. A?
ili možda i jeste, čak ne mogu da se setiti. Znam da, da šutira, baca se u aut, iz ćoška baca se u aut i šutira. Pazi, ti imaš tablu koja te ograničava. Svaka mile kao kap. Znači, ekstremno talentovan košarkaš, brate. Ali isto, onako, baš specifičan momak. A, reci mi sad, nekih od najtalentovanijih s kim si imao prilike da treniraš? Generalno mi je on mi je bio onako full, imao sam priliku da igram, on, za njega kažu da je bio dobro, ja sad ne mogu da pohvatam, Šekularac. Mladen Šekularac je bio jedno vreme u Igokeji i mogu ti reći da je onako, to je isto nešto što nisam retko, i posle toga se izgubio ga, nisam ni čuo da je bio, ali je zakačio mene. Znači u Igokeji, ono, videlo se. Znaš, ono kad vidiš da neko ima talent, da neko mi je to urođeno, da neko nema... Ja sam imao ono, i tu privilegiju da igram i protiv Micića, razumeš, dok je kreto, on je bio, mislim da je bio metalac, nemoj da me držiš za reč, mislim da je, ili u Megi, imao sam priliku, znači ono, isto vidiš da je ozbiljna, i u ono vreme, dok je kreto, Teodosić je igrao, znaš, to su neki ozbiljni, Teodosić metalac, mislim da je. Nemoj me držati za reč, ili FNP, znači, to su neki ljudi, znaš, ono, van serijski, koje, ono, imao sam priliku na veteranskom turniru da igram sa Miličićem, brate moj, nemoš čovjek da istrči, ali igramo veteranski turnir, gde smo igrali, u Beogradu, veteranski turnir, Zadar igraju Štemberger, Mimica, Kaštropil, Bruno Šundov, znači NBA, ABA liga, veteranski plaćeni. I mi, a došli, igramo za ovaj, igramo ja, Šuput, Peđa, Miličić i neki normalni, igra Vukoje Muhadinović, ako znaš Vukoje Muhadinović. Vlasnik, igrao je sa mnom dok sam kretao isto u Spartaku, vlasnik Topole, one Neoplanta industrije. Aha. I igramo mi, skupili se. I ovaj se naljuti Šurda nešto, naruči se Miličić nešto i kao daj mi da, brate moj, dribling, okreće se, ovaj ga, Kaštopil ga čuva, on isto mrcina. Da, ima i njega. Brate moj, ukucava čoveka, znači ja ne znam da li igro tri puta, pre toga 5 godina, ukucava čoveka, lomi Kaštropila, konstrukciju, sve, ostavlja loptu i ne može da se vrati u odbranu. Naravno, to je sve što je mogo, ali je toliko bio izrevoltiran, iznerviran, da ga, znaš kad ne možeš da veruješ da neko takav postoji, brate. Znači vidiš da je on talentovan i to je to. Dribling, ukucava, spušta loptu i to je to. Neverovatno. Da, njega isto bilo. Samo nemoj da ga ljutiš. Da, da, da. Kad ga naljutiš, onda tek pokažeš. Da. Imao sam, ali ovako je okej. Okay. Znači, sedeo sam skroz korektan. Apsolutno. Ti si, bre, učestvovao i na ovim 3x3 ovim turnirima. Da, ja sam snimao poču. I tu si se oprobao. Kako to izgleda? Pa, totalno drugi sport, znaš, totalno drugi sport i totalno druga grupa mišića. Mnogo je naporno. Ja sam par puta bio sa Strahinjom i sa Strahinjom Stojačićem i sa ovim Dekijem i sa njima. Bio sam par puta kao na sparingu ovo. Mogu da ti kažem, vrate, ozbiljno težak sport. Znači, pazi, u konstantnosti pokretu, nema odmora, zato su im i toliko česte izmene. Dobar sport, dobar, da sam ranije počeo da se bavim, možda bi bio možda podobniji za taj sport. Zato što sam fizički tako predodređen, mogu da igram odbranu, naša, to se njima traži. Pogađaš za 3 poena i to je to, ali je izuzetno zahtevan. Izuzetno, onaj ko nije, mislim da normalan košarkaš ne može da se privikne na gruboću tog sporta, zato što je pod čestim kontaktom i izuzetno je zahtevan i naporan, baš izuzetno. Pa vidi, kad gledaš, čupaju oni lepo. Još je to bilo i gore. Ritam, znaš, da, to je bilo još gore. Ono, gledaš na kao 10 minuta, daj, 10 minuta. 10 minuta, da, majstore, ali 12 sekundi napad gde on može da igra odbranu čim ti dobiješ loptu. I on te sve vreme presira da ti izađeš toga, ti za 12 sekundi pod presijom moraš da izađeš van 6.75, da organizuješ napad i da daš koš. I tako 10 minuta.
znači ritmu nemogućem, gde su svi spremni, tamo nema ekipa da ti možda se odmoriš. Ne, oni su svi isti, svi su predodređeni za to i svi treniraju za to. Tako da, a ritem ubitačan, svaki nedelje je drugi turnir. Znaš, nije, nema odmora, nego svaki je. I pri tome, najgori detalj tog sporta, po meni, za košarkaša, je stalno hlađenje. Ti kad igraš ove niže razredne turnire, mislim, niže rangirane turnire, ti odigraš jedan turnir i onda čekaš dva sata, oladiš se pa igraš sledeći basket. Pa se onda sat vremena sediš u mestu, znači piješ kafe, pa opet se zagrevaš, igraš treći i tako pet basketa ceo dan. Na 40 stepeni. Pa samo zamisli koji je to atak na organizam, šok za tvoje telo kad se ti stalno hladiš, zagrevaš, hladiš, pri tome imaš napore da te neko stalno tuče, udara, vrši presiju na tobom. Znači, to je meni ono fascinantno. Svaka im čast. I to oni prave dobre rezultate sad, što si ne dobro nego vrhunski. Mi smo najbolji, majsta, pa smo najbolji. Ono. Pri tome, ako ja dobro pratim, ovi naši sad dominiraju poslednje ne znam koliko godina. Od prvi 10 su sve naši igrači. Oni su i osnovali to. Znači, svaka čast čoveku, tom Bulutu, on je čovek krenuo od nule. Isto znam priču za njega da nije isto bio osporavan vamo tamo, našao svoj pravac, to je taj basket, napravio od sebe brand. Ja kažem, možete da ga volite i ne volite, ali morate da poštujete ono što je uradio. Da, da. Svaki sportista kada napravi od sebe i od nekog, on je od sporta napravio da sport je uveden nakon izvesnog vremena u olimpijski sport. Ti vrlo dobro znaš šta se dobija time kad je neko olimpijski, kad je olimpijski. Dobijaš od države ono penziju gde ti sebe posle izvesnog vremena možeš da nagradiš tako da živiš ceo život normalno. Znači imaš neka primanja od strane države, jel si za državu uradio neku dobru stvar. A on je začetnik svega toga. Znači, svako poštovanje za takvog čoveka. Naravno, nasledili su ga taj Strahinja, taj Deki. Znači, to su, oni su u prethodnih 10 godina, svi u prvih 10. Ti sad imaš iz zuba, ja pratim to koliko toliko, Strahinja, Deki i onaj, kako se zove, onaj momak što je došao, on, taj je mnogo dobar. On je bio kod Marka Dimitrijevića u Slogi. Baranković. Ima Branković, ali tako? Branković, da, on je s njima već dugo, ali ima ovaj zadnji što je došao Barać. Jaki, Barać. Znači, svako poštovanje, ono šta momak radi. Znam da je, ja sam nešto, neki momak je trebao iz Džokera, dođe kod Marka na probu ABA 2 ligu, kaže imam veliki problem, otišao mi Barać kao igrač ozbiljan za ABA 2 ligu. Ne, dečko je sebe pronašao u tome. Da, da, baš je i Marko je pričao ovde da je... Ma, ozbiljno igrač. Kad ti pogledaš... baš je Marko rekao, ti si u nekim godinama ostvaren, ovo ti KLS ti više ne znači, nemaš razloga da se dokazuješ, ovamo imaš priliku da se naplatiš lepo, zašto bi se... I to ozbiljno da se naplatiš, pazi, to je postalo plaćeno, znači suludo je sad igrati, mislim, kako sad ja da to objasnim, neki ne mogu da igraju taj sport, ali suludo igrati mile košarku KLS kad ti možeš od ovoga ozbiljne pare da uzmeš. Ljudi idu u Kinu, Japan, uzimaju 2-3 hiljade eura, to ne možeš u KLS da uzmeš te pare, razumeš? Da, da. I naplaćuju se lepo od toga. Znači, čim je uveden kao olimpijski sport, automatski je počeo da bude i profitabilan. Jasno. Dobro te uguraju, želimo im svu sreću. I ja isto, naravno, svaku sportisti. I što manje povreda. Ako tako je, sad olimpijske igre, ali tako? Oni sad se kvalifikovali sa igre. Da, malo su nestvarni. Ni na jednom, mislim da prethodnih ne znam koliko prvenstava, možda su samo jednom nisu bili prvi. Znači, dominacija totalna. Nenormalna, znači, bukvalno ono, pazi, ali tu se pojavljuju, nije to samo na evropskom tlu, znači tu dolaze i Amerikanci, imaš i američke ekipe, pazi, ni američke ekipe ne mogu da im priđu, to je meni isto fascinantno, ti znaš da Amerikanci su atlete, tu ima svašta, možda se nađe, pri tome su brojčano mnogo veći od nas. Imali su Ameri onaj šut za pobedu, kad je izašla... Nema veze, ali opet, znači, to nije samo sad. To je već, što kažemo, u narednih prethodnih 10 godina. Znači, jednostavno nešto ima i to je to. S obzirom da smo maltene svi odrasli na
i da nas ima toliko malo, ali ima nas malo. Znači, oni na mnogo većem broju uzoraka traže tu trojicu, četvoricu, mi na mnogo manjem uzorku imamo takve basketaše, znaš? Znači, oni ne mogu da nađu od, ne znam koliko ih je tamo, ne mogu da nađu četvoricu, mi nađemo četvoricu koji ne može da pobedi niko 10 godina. Nebeski narod. Bukvalno. Nebeski narod, to je to. Kakav ti je plan, što bi se reklo, posle karijere, ali imaš ideju šta ćeš radiš, kako će to da izgleda? Pa vidi ovako, imam ja tu, završio sam fakultet, imam ekonomski fakultet, to sam, mislim, teško je, jako je teško, i sam si toga svestan i znaš, preći iz ove neke rutine u neku svakodnevnicu. Zbog toga ti je pitao. Jako teško se ljudi pronalaze u nečemu. Što kaže moj kum Dozet, mi smo vojnici, mi smo naučeni, kažeš nam radi to, mi to radimo, mi smo za to plaćeni i mi samo to radimo. E sad dolaziš u susret sa nekim novim svetom. Znaš, sportski svet je, ja, po meni, to su ljudi koji ono, kvalitetni ljudi. Ja ih volim, imamo tu i nesuglasica i razmirica i sve, ali je to mnogo manje nego u ovom surovom, što ja kažem, svetu svakodnevnice. Tako da, ono, počeo sam, odžaci su me tu, počeo sam da radim tu školu košarke, ajde da probam to da radim, da vidim kako ću, šta ću, kako će funkcionisati, da vidim da li mogu, i opet znaš da nije igrački sistem isti kao trenerski, tu postoje određene psihologije, to da li možeš da uopšte se baviš tim ili ne možeš. Znači, to je opet sve individualno od čoveka. Pa ćemo vidjeti, iskreno ti kažem, za sada ono sam u raskoraku, pronalazim se, ako uspem da se pronađem negde, vidjet ćemo kako će funkcionisati. Ne mogu ništa određeno da ti kažem po tom pitanju. Šta bi izdvojio kao najteži moment u karijeri? Evo mi je otprilike najteže pitanje. Ne znam. Nije, sledeće još teže. Najteži moment u karijeri... Pa iskreno ti kažem, ja sam, kad sam bio mlađi, tragično doživljavao sve. Znao sam posle utakmice i da plačem i da se kidam i to. Jednostavno, previše, to mi je pokojna majka govorila, ja previše k srcu doživljavam neke stvari. Previše sam emotivan. Emocije mnogo utiču na mene i mnogo... Rade me na neki način koji može da bude u neku ruku i pozitivan, a može da bude i negativan. Negativan po mene, pozitivan možda po ljude da shvate da jednostavno možda u nekom trenutku nisi u stanju nekoga da zezneš i da nekoga prevariš. Jer jednostavno sam takav, nekad sam bio i impulsivan, znao sam da reagujem, nikada nisam voleo licemerstvo i poltronstvo. Ono što ti mislim, to ti kažem i... To je bila moja odlika i to mi je ono drago što sam tu neku karijeru završio time da nisam, ja bar mislim svesno, nisam nikoga unesrećio, nisam nikom ostao dužan, nisam nikoga zezno i to je ono što po meni, ono obraz, to je jedino što po meni ne možeš da kupiš parama, to je zdravlje i obraz, sve ostalo je kupljivo. Slažem se s tobom. Ovo je najteže pitanje. Za sve je bilo, vidjet ćemo da li će biti i za tebe. Petorku saigrača iz karijere. To je to. Uvijek najteže ostavljam za kraj. Poenta je zato što je moj fond igrača mnogo veći, jer sam bio u tim timovima. Oni su imali, mislim, pratio sam tvoje podcaste, pa onda znam, oni su imali određene klubove i naš... Sad, uvrstiti u petorku igrača i prijatelja je jako teško. Zato ti kažem da najteže tek sledi, da je. Sad malo, ono, uzmi vremena što bi se reklo, razmisli, pa nam izvuci petoricu. Ne moraš po pozicijama, možeš i sve centre da naguraš i sve playmakere, ali petorka, treba mi petorka. Pa centar igrački ću centra, Korsley Edwards. Izvini, domaće, nisam ti, da, daj mi samo ove naše, nemi nam, onda mi je. Ameri neko ostanu tamo nekom drugom folderu. Vladimir Vuksanović, Dozet. Milan Dozet. Joksimović. Joksimović, pomozi mi. Nebojša. To je tri.
3. Treba nam Keci 2 ili u stvari nebitna je pozicija, da, ali još... Štenberger. Siniša Štenberger. I... Savo Đikanović. Savo Đikanović. Njega sam. To mi je, ono, to je jedna takva ljudina da, da vi to ne možete da verujete. Njega baš onako, retko se čujem s njim, retko se viđam s njim, ali toliko jedan kvalitetan čovek da je to nestvarno. Ne, znači nestvarno, ne znam da li si imao priliku da boraviš s njim i to ovako isto impulsivan, zna da odreaguje, zna i da udari sve, ali van terena toliko jedna ljudina da je to nestvarno. Razumem te. Mislim, imao sam prilike da upoznam čovjeka. I za kraj, savjet za ovu mladi naraštaj, mlade igrače koji dolaze. Šta bi ti sa svojim iskustvom njih posavjetovao? Pa iskreno, posavjetovao bih da se više osvrnu na rad i da pokušaju da saznaju, pošto im je sad dostupan i Google i sve, kakve su prednosti koje sport donosi. Mnogo lepih stvari možete dobiti bavljenjem sporta. Postaćete izuzetno poštovani u celom svetu. Da li je to svet biznismena, da li je to svet običan, sve. Svet, radite ono što volite, za to ste adekvatno plaćeni i jednostavno možete da uživate, da upoznajete nove kulture, da putujete, sve ono što normalni ljudi možda ne mogu da priušte sebi, možda ne mogu da sebi urade, ali za to da bi došli do tog stadijuma da se bavite vrhunskim sportom, profesionalnim, morate puno da uložite rada, puno truda, da slušate nadređene, da slušate ljude koji su stručni i koji vam govore to iz najbolje moguće namere. Ne govori vam niko da bi vam odmogao, da bi vam pametovao, da bi vam rekao nešto negativno. Govore vam da bi vam pomogli, da bi vas naučili nečemu i da bi od vas izvukli ono najbolje što oni u tom momentu misle da vi možete da postignete. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. To si sve savršeno rekao, ne bi ništa da dodajem. Evo ovako, da ne kvarim šta si sve izneo sad. Imam ovde od Bika Hybrid Flex 5. Hvala. Poklon. Hvala. Meni je Bog uzao kosu jedno 20 godina, ja sam ćosav, ali ću ga, ovih mojih 5 dlaka što imam, ću ga... Vidi, uvijek ima nešto da se dotera, tako da... Drago ću ga, iskoristit ću ga i hvala vam. Vidi, neizmjerno ti hvala za ovo. Koliko imamo? Imamo 2,5 sata ili nemamo još? Blizu. 2,5 sata kvalitetnog razgovora. Ja sam uživao. Većinu ovih, u stvari ne većinu, 90% anegdota nisam znao. Hvala ti za, stvarno sam oduševljen. Nadam se da ti je bilo prijatno, da nismo nešto mnogo maltretirali. Hvala ti što si me pozvao. Mislim, generalno, mnogo lepih stvari sam čuo od podcastu. Zato sam i došao od ljudi koji su meni bitni i od ljudi koji su ono, baš onako... Što kažeš ti, dobri ljudi, čuo sam mnogo pohvala i veruj mi da mi je velika čast što si me zvao da dođe. Znači, izuzetno sam počastvovan, hvala ti na svemu, hvala ti na ovakvom gostoprinstvu i čast mi je što sam te upoznao. Hvala mnogo na lepim rečima, hvala još jednom na izdvojenom vremenu. Dragi gledalci, prijatelji, bio je ovo Jao Mile podcast. Imali ste priliku da čujete Milijana Bocku i njegovu životnu priču i anegdote koje je on doživeo kroz svoju karijeru. Nadam se da ste uživali. Svako dobro i pozdrav, a mi se vidimo već sledeće srede.